remember, if you don't have to show your life, your life is going to show you. If you don't have to show your mind is going to show you. If you believe, live it out, it's going to happen. You've got to get comfortable in getting uncomfortable. And the minute that discomfort begins to move you, you are no longer in control. So put yourself purposefully in uncomfortable situations. Samim tim što ćemo reći legenda bodybuildinga Petar Čelik. Ja bih želeo da vam se zahvalim što ste došli u ovako velikom broju. To mnogo obećava, ja ću kasnije objasniti zašto. I to je jako bitno, ne samo za nas ovdje koji smo prisutni, nego je to bitno i za javnost, zato što ljudi koji gledaju na stvari kako vi gledate i kako gledam ja, to su ljudi otvorenog uma. Jako je bitno za svako društvo u cjelini da ima što više ljudi otvorenog uma, zato što oni šire pozitivne ideje i oni mogu da utiču i na ostale ljude. I ako kažemo da ovdje ima par stotina ljudi, i ako svako od vas na novih dvoje, troje prenese neke ideje, a ideje ima jako puno, onda će i ti ljudi prinositi tako dalje, ta ideja se širi i pogled i stav u odnosu na život, na zdravlje, na to koliko je neko u situaciji da može da utiče na bolje, da pravimo bolji svet, bolje okruženje. To je nešto što može da menja ovaj svet, jer kaže neko, a zašto ti Petre to sve radiš kad to opet neće ništa promijeniti? Ja kažem, nije tačno da neće ništa promijeniti, zato što informacije kruže. Informacije, to su energija, to su vibracije. I te vibracije imaju određenu talasnu dužinu i ljudi se povezuju preko te talasne dužine, preko tih vibracija, i onda kad se stvori neka kritična masa, onda može da dođe do neke pozitivne promjene u društvu. I vezano za tu stvar, ako gledamo generalno, razlika između dobra sa jedne strane i zla sa druge strane. Zlo je uvijek u prednosti. Ja ću vam objasniti zašto i kad možda dođe do toga da dobro ipak pobedi. Dakle, zlo je u prednosti uvijek zato što ono nema moralne ograde. Zli ljudi i zlo ponašanje, oni nemaju pravila po kojima se ponašaju, po kojima deluju na ostale. Znači, kad je neko zao, kad neko radi nešto nedozvoljeno, on nije ograničen zakonom i pravilima koja važe za normalne ljude. I ti normalni ljudi, znači, u tom slučaju ne mogu parirati zlu. Međutim, kad dobro ipak pobeđuje? Dobro pobeđuje onda kad postane toliko puno onih koji misle jednako, to jest dobro, i onda oni pređu tu kritičnu masu. E tada su oni u većini. E zato je bitno da se to širi, da se odupremo raznim poluinformacijama, lažnim informacijama, dezinformacijama, vezano za zdravlje. Jer koliko god da je internet pomogao da mi znamo više,
uz svaku dobru i korisnu informaciju ide određen broj lažnih i štetnih informacija. Jednostavno, to je taj princip da se zaguši svest, da nam ispiraju mozak, da nas plaše strahom, da nam se viraju pogrešne ideje, tipa Deda da Mraz je dobar, Coca-Cola je dobra, deca znači treba da piju Coca-Colu, to što ona deluje štetno na jetru, zakišeljava organizam, što sputava um, što se pojavljuju neke supstance u tom ili nekim drugim pićima o kojima niko neće da informacije koje su to supstance, nema recepta, kao to je neka teška tajna, ne sme o tome da se priča i tako dalje. Ajde sad, to je jedno obično piće, pa možemo da ga pijemo, možemo da ga ne pijemo. Ali recimo, kad se radi o vakcinama, one su obavezne, hoće da vakcinišu nas, hoće da nam vakcinišu decu, a onda kad tražite tačne podatke šta sadrže te vakcine, neće da nam daju. Kaže, obrati se proizvođaču. Proizvođač nije iz naše zemlje. Znači, mi treba da pišemo negdje u Ameriku da nam oni otkriju tajnu, a neće da nam otkriju tajnu za Coca-Colu. A otkriće nam tajnu šta sadrži vakcina. Mislim, to su gluposti. Onda, kažu, zaštitit će zdravlje naroda, posebno mlađe populacije, tako što će i vakcinisati, pa onda oni steknu otpornost, a pri tome se krije podatak da u Rusiji, a to je zakonom regulisano, kad vakcinišu decu, ta deca ne smije jedno određeno vreme da idu u školu i u vrtić da ne bi zarazila zdravu decu. I u tom momentu oni preko kapljica, disanja, preko znoja, preko izlučavine iz tela i tako dalje, mogu da zarade drugu decu, jer su oni u tom momentu zaraženi, pa se računa s tim da će njihov organizam to da pobedi, onda oni postaju otporni. Tako da, ako tražite te informacije, nećete ih dobiti. Ali sad ću vam pročitati ono što sam upravo danas saznao, to je interesantno. Peđa Milošević, kome treba da zahvalim što smo se danas ovdje skupili. Ovo je njegov klub, King Gym u Zemunu, Zadrugarska ulica broj 3. Inače, odgajivač pasa. Ja sam se isto nekad time bavio, imao sam svoju odgajivačnicu i to znaju svi odgajivači pasa, da se štencima u razvoju daju kapi D3. To je vitamin D, da bolje razvijaju kosti i tako dalje. I to daju majke svojim malim bebama. Ja sam roditelj i ja sam, ne znajući, također kupovao te kapi u apoteci i moja supruga je to davala bebama. I sad slušajte podatak vezano za kapi D3. Sadržaj ti D3 kapije holekalciferol. Holekalciferol, na početku je CH. To je D3 vitamin, daje se bebama, a istovremeno je taj sadržaj, taj holekalciferol, registrovan kao otrov protiv pacova. Prema stranim kredibilnim izvorima, kao što je hemservice.ink, iako je opasan i loše deluje na mozak, srce i druge organe, lekari ga prepisuju kao koristan za kosti. On je, iako je navodno vitamin, sličan hormonima i, na primjer, sličan je testosteronu, kortizolu, holesterolu i deluje više kao steroid, a ne kao vitamin. To ide po principu, ako ti treba, možda ti pomogne, a ako ga uzimaš, ne treba ti, može izazvati zdravstvene teškoće. E sad, zašto je to interesantno? Isti princip je kad se radi o folnoj kiselini. Ne znam da li vam je poznato, to spada negdje blisko je grupi vitamina B. I majkama se, budućim majkama, trudnicama, preporučuje koriste folnu kiselinu zato što to kao je sigurnije da će održati plod i tako dalje. Međutim, ista stvar sa folnom kiselinom je kao sa ovim
kolekalciferolom utoliko što ako vi uzmete toga malo, kad kažem uzmete, ne mislim da ga veštački uzimate, tu folnu kiselinu, nego nje već ima hrana koju jedemo. Ali sve preko toga možda izazove spontani pobačaj. Sad, oni koji žele nama dobro, savjetuju nam i savjetuju majkama da uzimaju folnu tabletu, folnu kiselinu u tabletama, a to može izazvati pobačaj. Ista priča kao sa D3 vitaminom koji je registrovan kao otrov za pacove. Zato kažem, mi smo suočeni sa bezbroj dezinformacija, sa bezbroj poluistina. Bitna je doza. Možda nije ni bitno šta mi koristimo, nego je bitno u kojoj meri nešto šteti i u kojoj meri nešto koristi. Ja sam pre neki dan učestvovao u emisiji na BN televiziji, možda ste gledali, i tamo sam rekao da je ta priča o količini je pitanje mere, pitanje svih pitanja. Na ulazu u hram u Delfima, u Staroj Grčkoj, je pisalo spoznaj svoju meru. To je najveća mudrost. Znači, ako mi nečeg uzimamo puno, to nešto može da nas ubije. Ako nečeg, isto to uzimamo u nekoj manjoj meri, možda bude lek. To je, recimo, ista stvar sa zmijskim otrovom. Znači, od zmijskog otrova se pravi serum protiv zmijskog ujeda. Tako da, govoreći na BN televiziji, ja sam naveo primjer alkohola. Svi znamo da je alkohol štetno, tu nema dileme. Ali isto tako znamo da on može biti lek i da mnogi ljudi popiju čašicu rakije pred doručak, pred ručak i nikakvih posljedice nemaju. Isto kao struja. Struja je korisna, pokreće nam uređaje, možda nas greje, da nam mnogo dobroga čini. Ali ta struja na električnoj stolici nam baš nije na zdravlje. Znači, bitno je kako se nešto upotrebi, bitna je količina i snaga, koncentracija koji izaziva taj učinak. Naravno, mi ćemo sad govoriti o mnogim stvarima koje vas interesuju, ali ja sam dužan da se zahvalim nekome koji je omogućio da se ovaj skup i ovo predavanje prenosi širom sveta, preko interneta, i to je pokret obnove Kraljevine Srbije, čija tehnika ovdje prisutna i radi svoj posao, tako da moram da se zahvalim njima i još jednom se zahvaljujem svima vama što ste došli, jer ja izuzetno cijenim vaše učešće ovdje danas. Mi ćemo naravno sarađivati, to će biti interaktivno nešto između mene i vas. Tako da, ko bude želo nešto pita, slobodno, imate vreme, ne mora ovog momenta. Razmislite malo šta ćete pitati, ja se trudim svakom da udovoljim. Na svako pristojno pitanje ćete dobiti odgovor. Htio sam da vam kažem da sve mora biti promišljeno. Znači, rekao sam da postoje štetni uticaji i mi moramo da ih prepoznamo. Da bi neko prepoznao štetan uticaj, on mora da bude obavešten, mora da bude informisan. Da bi bio informisan, on mora da ima određen tip znanja. Kad neko počne da se interesuje i kad bude prebukiran sa brojnim informacijama, on ne može da vrši pravilan odabir, pravilnu selekciju i on neće znati koja informacija je prava ili koja ne. Evo, recimo, neposredno pred moj dolazak ovde, ja sam dobio jedno pitanje preko Instagrama, inače ja odgovaram na Instagramu, ako pitanje nije komplikovano i ako mi dozvoljava da sa 2-3 rečenice, maksimum do 5 rečenica odgovorim, ja svakom odgovaram besplatno. Ako pita više i hoće više da zna, njemu mogu napraviti program. Taj program se naravno plaća i o tome se posebno dogovaramo. Ali hoću da kažem da ja besplatno, kao i danas ovdje u ostalom, dajem te informacije i svak mora da zna, kao i taj, recimo, posetilac mog profila na Instagramu koji me je pitao, kaže, ja imam 20 i toliko godina, da li treba da uzimam testosteron da bih razvio mišiće? Zato što iz te silne reklame koja se
daj na internetu. Da bez testosterona nema razvoja mišića. Ljudi veruju da sad ona količina testosterona koji nju, govorimo o muškacima naravno, govorit ćemo kasnije o ženama, ko žena je to malo drugčije, da ta količina testosterona koja postoji u muškom organizmu nije dovoljna za razvoj mišića. E sad, postavlja se pitanje, opet to je pitanje mere. Da li neko hoće da bude Ronnie Coleman, ili hoće da bude Steve Reeves, ili hoće da bude lepo građen na plaži, ili hoće da od toga napravi profesiju. Nije isto i nije sve jedno. Postoje prirodni regulatori. Mladić od 17, 18, 19, 20 godina, on ima najviši nivo testosterona u celom životu i kako čovjek stari, taj nivo stalno opada. E sad, ako me taj mladić sa 20 nešto godina pitao da li on treba da uzima testosteron, moj izričit, jasan i konkretan odgovor je ne treba da radi to. Zato što je on u tim godinama kad ima najviši testosteron u svom životu, to je negde do 20 neke godine, i ne vidim razloga zašto nekom nešto što je maksimalno Bogom određeno njemu nije dovoljno. A drugo, postoje načini da se nivo testosterona u organizmu na prirodan način reguliše i na taj način što se neće ubrizgavati injekcije ili uzimati tablete. Ja ću vam reći par načina kako se to radi. Postoji biljka koja zove babin zub. Vi možete to da nađete na Googlu i da vidite, ta biljka ne daje testosteron, nego ona pomaže telu da ga lakše i efikasnije proizvodi. To ništa ne štedi, nije doping, nije zabranjeno. I ne možemo štetiti, naravno, ako se držite opet doze, jel, odnosno mere. Postoje takozvani beli bubrezi, to su testisi životinja, koje možete naručiti kod mesara, kao što naručite bubrege ili jetru, tako možete naručiti bele bubrege. To su, znači, testisi muških životinja, koji u sebi sadrže testosteron, selen, cink, holesterol, i sve to je značajno za onog koji hoće da dobije odgovor na ovo pitanje. A zašto? Zato što sam testosteron kao hormon, kao takav, on se ne može primiti iz beli bubrega. Zato što beli bubrezi moraju biti termički obrađeni i na temperaturi više od 42 stepena hormoni, enzimi i tako dalje se uništavaju. Ali zašto onda beli bubrezi pomažu muškarcu da ima više testosteron? Ja ću vam reći. Zato što taj sadržaj u vidu koncentrata, u vidu visoke koncentracije selena, cinka, holesterola, to je gotov odnos i gotova materija od koje naše telo onda može napraviti više testosterona. Znači, opet nije doping. Tako da, ako pogledamo sad priču o Ronnie Colemanu, koga svi znate, koji je, nažalost, sad invalid. Tome se niko od nas ne raduje, ali je to činjenica. Ja sam baš danas gledao jedan njegov videoklip gde on radi triceps i tužno je vidjeti ruku bez tricepsa, on radi triceps, nekad bio sa ovakvim rukama i to nešto tamo njaka klati, niti on to gura kako treba. Mislim, tuga jedna gde čovek, on je sad, ja mislim, 52-3 godine, ako se ne varam, on je istrošen kao iscrđen limun. Zašto je to tako? Pa zato što je ubrzavao proces u svom organizmu do te mere da je jednostavno istrošen. On je držao seminar u Srbiji pre nekoliko godina i ljudi koji su bili na tom seminaru, možda ima neko ovde među vama koji je to gledao, su mogli da zapaze da je on imao kesice sa ledom. To je ono u frižderu gde se one kesice vodom stave, pa kad idete sa hranom u prirodu, onda se te kesice ledene stave oko hrane. E, takve kesice on stalno drža na jetru, kako se voda otopi, onda se mu donosi drugu i onda je stalno to menjao. Znači, čovjek je pretvorio svoju jetru u turbo organ koji mora da se hladi. Intercooler mu je uradio s tim ledom. Dakle,
svi oni koji to rade, oni moraju da misle da će im doći kraj brže nego što treba. Ja mislim, možda se vi sa mnom nećete složiti, ali bolje je trajati sa malo manjim rezultatom nego biti kao kometa repatice koja zasije i nestane. Arnold Schwarzenegger je u šali rekao neki dan kako količina para nije bitna za kvalitet života, šalio se. Treba da izvedeš tos. I dok je pričao taj njegov vic, onda je rekao, kaže, stvarno, ja ne vidim nikakvu razliku, kaže, sad imam 50 miliona evra, a kad sam imao 48, isto sam živio koji sada, znači, nema nikakve razlike. Tako da, ali ja, nevezano za taj vic, mogu da kažem da bi on dao svih tih 50 miliona evra, ako je to istina uopšte, da izgleda kao jedan pravi builder danas. On ne može to da kupi. Nema ti para. Zato što se to ne može kupiti novcem. To se može steći zdravljem, upornim radom, kontinuitetom, jednim stilom, određenim stilom života. I ko ne ide tim putem, on čak i ako to stekne na neki nekontrolisani način, on to ne može udržati. Recimo, jedan od poznatih pripadnika dinastije Rockefeller u Americi, za dve, tri olimpijade unazad, ne znam tačno koja je olimpijada bila u pitanju, spremao da učestvuje kao takmičar i da ispuni normu da bi išao na olimpijadu u plivanju. I on je sve to prolazio, dosta dobar rezultat imao, međutim, kad je došlo do konačnih testova, on nije prošao testove, nije imao normu. I onda on izjavio, kaže, konačno shvatam da se sve novcem ne može kupiti. Ali to je samo kad je u pitanju sportski rezultat. Kad je u pitanju zdravlje, isto tako. Znači, zdravlje se ne može kupiti novcem. Mnogi koji pokušavaju, a mladi ljudi tako razmišljaju, recimo, oni koji se skloni tome da vide idole u kriminalcima. Oni misle da će, baveći se sumnjivim poslovima, zaraditi toliko novaca, da će onda moći u drugoj nekoj polovini života da uživaju u miru. A ne može mir da se stekne gradeći na nemiru. Kao što ne može zdravlje da se stekne tako što ćete vi njegovu propaštavati pa ćete posle brinuti o zdravlju. Zdravlje imate, morate ga čuvati ili ga nećete imati. Ili, kažu, to je važilo za ove gastarbajtere koji idu u Ameriku da rade i govorilo se, kaže, prvu polovinu svog života u Americi koristi da zaradi novac i to tako što prodaje svoje zdravlje, zarađujući novac, a onda u drugoj polovini života pokušava tim zarađenim novcem da kupi nazad zdravlje, što je naravno nemoguće. Jel? Tako da čovjek bude uvek gubitnik na kraju, ukoliko nije dovoljno mudar da svoj život dobro osmisli, da razmisli o svemu na zreo način. E sad je to problem, naravno, kad su u pitanju mladi ljudi, oni to sve vide onako kako im se predstavi. Kad im se predstavi da je to američki san, da to, ne znam, Samir Bano došao iz Libanona u Ameriku pa je ostvario svoj san, Arnold Schwarzenegger došao iz sela Tal, pored Graca u Ameriku pa je ostvario svoj san, Sergio Oliva sa Kube i tako dalje. Ne govorim onima drugi koji su rođeni u Americi, zato sam izabrao namerno ove koji nisu. Znači, ljudi jesu na neki način ostvarili svoj san i verovatno kad bi čovjek pitao da li bi ponovo išli tim putem, oni bi rekli da. Ja sam recimo Sergio Olivu, nadam se da svi znate, on je starija generacija, da znate ko je Sergio Oliva. On je rekao da, ponovo bi radio sve to iz početka. I verovatno i Arnold tako misli. Zato što on je doživeo apsolutno planetarni uspeh. Ali, da li on u duši zadovoljan, to vam on neće reći. To možda vam kaže onaj koga zna i ko zna kad on izađe pred kameru ovako da priča, da mora se nadrogira da priča. Zato što, evo, ko mi ne veruje, neka upali video otvaranje muzeja Arnolda Schwarzeneggera u njegovoj rodnoj kući u selu Tal.
ili u Gracu, to je kod Graca. Mene pogleda taj film pažljivo i vidjet će prvo on kasnije ovaj, na to otvaranje. Dolaze dva, tri velika neka Mercedesa, on je bio u jednom od njih i izlazi i on ne može nekako dođe sebi, vjerojatno mu je trebalo neko vreme da ga prepariraju i da može da priča tamo. I onda izlazi i počinje on njegova priča koju sigurno svi znate, on ima neki motivacioni film, kao ja sam to dugo želeo, ja sam sebi zacrtao i ja sam to i to radio i onda je to počelo da se ostvaruje. To jeste teoretski tako, ali ja sam malo družio s tim ljudima, znate, nije to baš sve tako. Izvinite na sabotaži, ne čujemo ništa iza, jel možete da izvedete bilo šta samo da se uključi neki mikrofon? Evo ovako, savjetujem da priđete ovako sa strane još i ako može malo tamo da bi se dobilo, da ne bude tako duboko u pozadini. A jel nemate mikrofon? Meni je rečeno da će biti, ovaj mikrofon je za kameru. Ovaj, je može... Sve više tamo i... Evo ovako, dođi se ovamo, evo ovdje može neko da sedne. Evo, ovako jeste svoji mišljom. Možemo mi još napred. Možemo. Možemo samo jače se stave dole, pa ljudi mi posebno da. Da. Da, da. Laura. Ovo je stajat ćemo. Da. Sada se ovo nešto klati. Nešto nije. Aha. Gdje je Laura? Ćao. Mali? Aha. Stavi, molim. To se odsio tamo. Stavi tamo. Dobro, da ste mi rekli, nisam znam. Ovo je sve malo bolja situacija. Ja ću se truditi malo glasnije da govorim. Dakle, da rezimiramo. Naše zdravlje i naš uspjeh zavisi od dve stvari. Prva stvar, od našeg mentalnog stava. Znači, u kojoj meri smo mi motivisani da ostvarimo ono što smo naumili. Vi svi znate koji vežbate, kad idete u teretanu, nekad idete sa većom motivacijom, sa više volje, nekad vam se ne vežba, nekad izostanete i tako dalje. Ali isto tako dobro znate, kad ste motivisani, vi ste uraditi dobar trening čak i ako ste umorni. I to je jako bitno. Znači, bitno je kakav vi stav imate, koliko to sve što radite vama znači. Ako to vama puno znači, vi ste bolje napredovati. Dešava se, na primjer, da dva prijatelja zajedno idu na trening, isto sve rade. Čak možda koriste i ista sredstva. Jedan bolje napreduje drugog. Ali vidite, ako mi ocenimo da naša ukupna energija na dnevnom nivou je 360 stepeni krug, jedan kao torta. I ako mi od te torte moramo da odvojimo deo kolača za porodicu, pa deo kolača za radno mesto, pa za decu, pa za prijatelje, pa za ovo, pa za ono. I na kraju, ako taj deo kolača koji preostaje za trening, ako je on jako mali, onda vaš učinak na treningu neće biti veliki. Ali ako vi to udesite tako da se nečega odreknete ili smanjite, ne morate vi da idete negde, da se družite, ne morate da idete da pijete pića s nekim. I to odvlači energiju i gubitak vremena. Posvetite više pažnje onom što vam je bitno. I vidjet ćete da vam bolje ide. To je jedan način. Drugi način je takozvani kampanjski rad koji prisilno mora biti takav, bio i kod mene. Na primjer, ja sam imao fazu ili faze u kojima sam jako puno morao da radim. I naravno, kad čovjek bude umoran, on ne može dobro trenirati.
ali u tom momentu je to bilo na prvom mestu. I onda kad dođe vreme priprema za takmičenje, onda smanjim ovo drugo, pa se više posvetim tome. Ne znam da li neko od vas pamti imena kao što su Prljević Miodrag, Novica Pavuljičić, Hođić Fikret. To su bili moji kolege. To su bili moji kolege koji su dolazili kod mene na pripreme, to je bilo uglavnom 80-ih godina. I kad smo mi izašli na prvenstvo Jugoslavije, ako je bilo takmičenje po visinskim kategorijama, ja sam bio u srednjoj kategoriji, Prljević je bio u visokoj, Hođić Fikret u niskoj, mi smo obavezno uzimali prva tri mesta. Ali šta se dešavalo? Oni su dolazili kod mene i stanovali su kod mene i hranili su kod mene mjesec dana. Takav je dogovor bio i tako je to bilo svake godine. Oni kad su došli kod mene, oni su obično bili u boljoj formi nego ja. Za ti mjesec dana ja sam sebe toliko mentalno uložio u to da sam ja na kraju nakon mjesec dana bio bolji nego oni. Iako smo sve isto radili. I oni su se istrošili preko cele godine, ja nisam mogao, ja sam stvarno puno radio. Znate da sam izdavao časopis Herkules, proizvodnja proteina, da sam imao proizvodnju sprava za vežbanje, izdao sam brošure sa informacijama i tako dalje. Organizovao sam takmičenja, to je odvlačilo mnogo pažnje i mnogo energije. I onda ja sam sve to ostavio po strani i ti zadnji mjesec dana ja sam bukvalno živao samo za to. I tad sam napredovao više nego za onih prethodnih 11 mjeseci. Znači, to je taj prvi faktor o kome sam govorio, gdje mi moramo mentalno da se predamo onome što radimo. I od toga nam najviše zavisi. Druga stvar od čega zavisi, što kažu do 80% uspjeh zavisi od toga šta jedemo, odnosno šta pijemo, šta unosimo u naš organizam. Zamislite vi kad neko ima ovakvu životnu filozofiju u kojoj kaže pa ja moram nekad da se opustim, to znači moram da jedem i pogrešno, u stvari to nije pogrešno jer to meni godi, a čim mi godi znači dobro je, ja neću uvijek da jedem tako, pa kad ja budem teo ja ću onda paziti, ja sad ne moram. Pa naravno da sa takvom jednom životnom filozofijom i stavom ne može da se postigne to. A šta to znači kad, na primjer, jedan moj poznati kolega kaže pa rekreativne droge nisu loše. To su samo rekreativne droge. Ja ne znam kako se to rekreira sa drogama. Ja znam da se može rekreirati sportom, odlaskom u prirodu, izležavanjem, a da se sa drogama može neko rekreirati i to sam od njega naučio. I šta se tu dešava? Krenu od marihuane. Ja sam gledao svojim očima, sigurno nema razloga da slažem, davno je to bilo, Arnold je bio mlad i ja sam bio mlad. On, Frank Zen, Francesco Colombo su pušili marihuanu. I smijeli se kao idioti. Znači ništa nije smešno, oni se smeju satima bez prestanka. To je to. Sergio Oliva je pušio lulu, ja ne znam da li je bio autentični duvan u toj luli ili nije, a za ovo znam, zato što je Arnold u nekom momentu govorio počinu da uvode kontrolu za marihuanu na granici i Kristina Zen, to je supruga, i dan danas je supruga Franko Zenu, kaže sad ona pravi kolačice sa marihuanom, pa tu ne mogu da ih uhvate, onda oni jedu te kolačice. Ali ja vam garantujem, ko počne sa marihuanom, neće sa marihuanom završiti. I ne znam što je tu onda rekreativno. Ako ja treba da počnem sa blagom drogom i da idem na jaču drogu. A sjećam se i priče, kaže Arnold ovako, oni su u to vreme, kad kažem oni, Francesco Colombo koji je bio njegov partner u vežbanju i čak jedno vreme su stanovali zajedno, Arnold je bio kupio neku zgradu u Santa Moniki koja je bila zapravo skup kancelarija. I to je trebalo da se renovira, pa Arnold se bavi i prometom nekretnina, pa je to kasnije on renovirao i prodao, ali dok još to nije bilo tako, oni su stanovali pa se iz jedne sobe ulazili u drugu. Znači nije bilo ono hodnik pa levo i desno sobe, nego iz jedne sobe uvijek u drugu. I sad u jednoj sobi je stanuo Arnold, u drugoj je stanuo Franco Colombo i oni su došli s treninga i Francesco Colombo je trebao da sedne na stolicu
i kaže da izvinete, bolo ga jako dupe, nije mogao da sedi, pa je legao dole. Zašto ga je bolo, pretpostavite, jel? I kaže kako je legao dole, odmah je zaspao. Dobro, trening je bio jak, ali je simptomatično ono zašto nije mogao da sedi. Tako da, te priče o američkom snu su priče za neupućene, sve ima svoju cenu. Ali, ko hoće da uspe, ima dva načina. Jedan način je da uspe brzo i da ne traje dugo, a drugi način je da traje. Ja mislim da je to bolja varijanta i da ćete biti ponosni ako, kao ja, sad nije lepo da ja govorim svoje ime, ali ja ne moram da idem kod doktora, ne moram da stojim u redu u apoteci, ne moram da koristim sedative, ništa to meni ne treba, ništa me ne boli, mogu da potrčim, mogu da treniram. Pa za to nije lepo ako čovjek doživi da u mojim godinama može to sve isto da radi kao i ranije. Ja tako gledam na stvari, a opet kažem, Arnold bi možda svi svoji 50 miliona evra dao da može ponovo, ali ne može to novce ne se kupiti. Dakle, razmislite o tome šta jedete, šta pijete. Ja ću vam govoriti malo i o vodi. Mi smo sastavljeni 80% iz vode. Suva materija, samo oni preostali 20%. Dakle, nije svejedno koja voda je u pitanju. Čovjek kad stoji na zemlji i živi na zemlji kao što mi živimo na zemlji, on mora da ima polaritet koji ima zemlja. To je minus pol. Zemlja ima minus pol i kad idete auto ili ovaj stativ od kamere, on isto minus pola. To bi moglo da imam uređaj da se izmeri i dokaže. Zašto je to bitno? Zato što se vama je verovatno dešavalo da kad dirnete ručku od auta ili slavinu od vode ili neki drugi metal, da vas ovako uplaši električno pražnjenje. To je zato što čovek, ako ne zna to sve da radi kako treba da se radi, postane vremenom pozitivno naelektrisan i on kad odirne vodovodnu cev, koja je minus pola, onda dolazi do pražnjenja. To je isto ono što se dešava na nebu, kad cevaju munje, jer atmosfera je pozitivno naelektrisana, zemlja je minus pola, i onda grom kad udari u najviše nešto u tore, neki u neko drvo, tu se javi to isto električno praženje, naravno u većem intenzitetu nego kad mi diramo rukom. Ali postavlja se jedno pitanje, ako je predviđeno da sva živa bića koja žive na zemlji imaju minus pol, čak i orao koji je ceo dan u vazduhu, i on ga ima, ili on se nekad mora spustiti tamo na stenu i u svoje gnezdo. I njegovi mladunci isto moraju biti minus pola, jer on njih hrani, u kontaktu su. Fizički imaju dodir u gnezdu. Kako to da čovek dođe u situaciju da on bude pozitivno naelektrisan? To kad se kaže pozitivno, to nije metaforički, nego bukvalno fizički znak da je promenio svoj električni potencijal, polaritet. Ima više razloga za to. Ranije smo špekulisali da je to radi toga što mi imamo izolovanu obuću, plastični đon, gumeni đon i tako dalje, i mi smo izolovani od tla i onda radi toga gubimo kontakt sa zemljom. Međutim, to ima jako malo veze i oni koji su mislili da je to glavni razlog, oni su pokušavali, čak sam ja bio jedan od njih, da nekad hodaju bosi. Naročito je korisno hodati bos po obali reke, mora, jezera, jer tamo izlazi tu minus pol zato što je voda najbolji provodnik, pa onda kad hodate bosi, onda poprimite puno minus pola i to se neutrališe. Ali zapravo, nije to nastalo, taj pozitivni električni potencijal, zato što nismo hodali bosi, nego je to nastalo zato što mi pijemo vodu, ili ako jedemo vlažnu hranu i u njoj ima vode, možda bude 60 i više procenata vode u nekoj hrani, i ta voda je pozitivna. A svaka voda može biti i pozitivna i negativna, to zavisi koliko i ona ima kontakta sa zemljom. Konkretno, voda koja izvire, ona dolazi iz zemlje,
ona uvek ima minus pol. Ali kad ta voda dođe u flaši, u bokalu negde i čuva se, to može biti flaša iz prodavnica, ona gubi tu osobinu. I nakon nekoliko dana ona postaje pozitivna. Prvo blago, pa se više i više. Zašto? Zašto je izolovana od zemlje, a povezana sa vazduhom? Jer koliko god da ovaj poklopac zaptiva, opet nije hermetički u smislu za elektrone. Oni kruže. Naprimer, kad se uzme ampula destilovane vode, znači ona je apsolutno hermetički u staklu zatvorena. I sad, ta voda koja je u ampuli takođe može biti pozitivna i negativna, to se proveri pre zatvaranja, i onda se ta ampula potopi u posudu sa vodom suprotnog polariteta. Nakon izvesnog vremena, kroz staklo voda u ampuli promeni polaritet. Znači, ovaj poklopac ništa ne znači. E sad, u čemu je tu problem? Zašto mi imamo problem ako se mi ne elektrišemo pozitivno? Imamo problem, ja ću vam reći jedno moje iskustvo iz najnovijeg vremena. Ja sam zadnjih godina na takmičenjima uvek imao minimum 90 kila, pa onda 91, 92, 3. Govorim o kilaži koju sam imao na samom danu takmičenja, zato što se pre takmičenja drži dijeta, pa se onda poprave definicija i onda se na kraju ponovo jede kalorična hrana, pretežno ugljeni hidrati, da se depovi glikogena popune. To traje možda dan, dva, tri. Za to vreme se mi ne možemo ugojiti, a volumen mišića se poveća. Tako da ostane definicija, a povrati se i masa. I tako u tom momentu, znači nakon tog završenog procesa, ja sam obično imao između 90 i 93 kilograma. Ja sam ove godine imao 5 do 8 kilograma manje, a bio sam bolji. Sad će to vama možda čudno izgledati kako neko sa toliko puno kilograma manje možda izgleda bolje. Zašto? Zašto sam mogao da obučem pantalone, ne u butinama, nego u struku koju sam mogao da nosim pre 40 godina. Jer ako ja imam širok struk, onda moje telo ne izgleda bolje nego kad imam uzak struk. To je jako bitno da taj odnos proporcije je bolji. I definicija bila bolja. A reći vam u čemu je stvar. Priča o vodi, a mi ćemo danas govoriti o tome, upravo je vezana za ovo o čemu vam sada govorim. U telu svakoga od nas ima nekoliko litara nepotrebne vode. To je voda koja se zadržava, koja čeka da bude prerađena iz plus pola u minus, jer u ćeliju može ući samo tek onda kad je postala minus. Ćelija ima minus potencijal u rasponu od 70 do 100 milivolti. To se može izmeriti. To je naša takozvana biostruja. I ta biostruja je jako bitna zato što mi funkcionišemo kao jedna baterija, objasnim kako kasnije, a funkcionišemo kao baterija zato što se svi električni impulsi od mozga do bilo koje ćelije i povratne informacije nazad odigravaju električnim putem. To može da funkcioniše samo onda ako štimaju milivolti i polaritet. Znači, kad neko ima tahikardiju, to je aritmija, to ne znači da njemu srce ne valja. To znači samo nešto sa telesnom strujem nije u redu. Kad sam ja puno radio, ja sam imao aritmiju i počeli su da mi daju neke lekove. Za jedan lek se sećam, zvao se persantin, bilo još dva druga neka leka. Tako, u jednom momentu mi je toliko pozilo, to je sve od stresa, da sam ja morao da idem da mi daju neku infuziju, ne znam šta sam mi ubrizgao, i onda mi je laknulo, toliko mi loše bilo da sam morao ići u hitno. I sad neko bi rekao, pa bolestan sam, otišlo je srce, ja sam morao da slušam lekara, oni mi doživotno kljukali lekovima i tako dalje. Ja sam razgradio stres, koristio sam GOG,
kao prirodno sredstvo i objasnim kako sam to uradio. Ja sam u jednoj sezoni ozdravio i više nikada od tada je prošlo minimum 40 godina. U životu više nikad nisam imao probleme sa srcem. E to je ono što sam rekao. Imate informaciju, imate dezinformaciju. Oni zarađuju na bolesti. Oni ne zarađuju kad ste zdravi. Ako dozvolite da manipulišu sa vama, vi ćete biti njihov pacijent do kraja života. Ja sam se spasao na sreću, nisam to postao, a reći vam kako sam to uradio. Kad se to negde dešavalo, to je bilo kraj zime, početak proleća. U međuvremenu drveće je počelo da zeleni, ja sam imao glog u voćnjaku, kog sam sam posadio, i kad se počeo prvi listovi da izbijaju, glog inače ima jako tvrdo lišće za žvakanje. Naši zubi nisu prilagođeni tome, ali ti prvi mladi listići koji izađu, oni su mekši i ja sam ih žvakao. Niko mi to nije rekao, neka sila od gore ili instinkt prirodni, ja ne znam što. Ne umem da objasnim, ja sam to jednostavno tako radio. Kada je to lišće postalo i suviše grubo da ga ja mogu žvakati, u tom momentu je glog procvetao. To su neki cvetići, onako roza boje, lepa neka blaga boja, kao japanske trešnje, nešto. I ja sam latice od tog cveća kidao, to je mekano, to se moglo lako jesti. I opet sam to jeo jedno kraće vreme dok je to trajalo. I onda nije bilo ništa dok nije oformljen plod i taj plod je bio negde u jesen zreo i na drvetu ostao do u zimu dok je bio mraz. I ja sam jeo te plodove, znači do u zimu. Nikad više u životu ja nisam imao problema sa srcem. Tako da znate, nemojte da nasedate, ne kažem da treba apsolutno izbjegavati lekarske savete, da ne treba ići kod doktora. Oni su mnogima spasli život i to se dešava i sada. Ako imate upalu slepog creva, pitajte da li možete na ovako neki način da se spasete. Ili ako ste stradali u saobraćajnoj nesreći. Ali za ovu stvar, kažem vam, provereno sredstvo. Onda, da se vratimo sad opet na vodu. Znači, u telu imamo takozvanu kalijum natrijumovu pumpu, to je medicinski izraz, nije reč ni o kakvoj pumpi, ali je određen odnos između kalijuma i natrijuma. Slično nešto kao odnos između testosterona i estrogena. Kod žena je više estrogen, niži testosteron, kod muškarca je isto to samo obrnuto. E sa kalijumom i natrijumom je opet isto takav neki odnos koji se ne sme narušiti i sad svesno se manipuliše time da sve što jedete je zasoljeno. Koju god hranu gotovo kupite, uključujući i kolače čak, i u njima ima soli. Pa da ne govorim kiseli kupus koji je slan kao čemer, hleb koji je slan i tako dalje, a to je sve nepotrebno. Čak štetno, objasnim zašto je štetno. Ali ako mi uzmemo u obzir, ja recimo nisam kupio so sebi minimum 30 godina. Nemam ju u kući i ne treba mi. Ali ja znam, ako ja danas pojedem puno jaja, u brancu ima puno natrijuma. Kuhinska soja je natrijum hlorid, branca isto ima natrijum, to je to. Ako jedete cveklu koja je izuzetno zdrava, ona sadrži natrijum. Ako jedete šargarepu, šargarepa isto sadrži natrijum. Znači, ako su ljudi hiljadama, da ne kažem milionima godina, živjeli u prirodi, i nisu znali za tuzlanski rudnik soli. Kojim je onda solio hranu? I ništa im nije falilo. Znači, bez toga se može. E sad, zašto je to bitno? Zato što istovremeno, dok se količina natrijuma u hrani uvećava enormno, sva industrijska hrana je slana. U Americi plus dodaju šećer. Znači, jedino kad kupite jaje u ljuci, ono nije zaslađeno, jer ne može da se zaslađi. Sve drugo što kupite u Americi je zaslađeno. Ruska salata, bilo koje meso, svaki sos, sve je puno šećera, zato su oni onako debeli, plus taj šećer koji oni koriste, to nije običan šećer, mada je ovaj šećer naš izuzetno štetnog dejstva na zdravlje, ali oni koriste šećerni sirup od GMO kukuruza, što još gore da to je GMO, to je na kvadrat. I zato su oni svi onako deformisani tela i radi se sad tu o tom, počeo sam pričam, odnosu kalijuma i natrijuma.
poljoprivredna proizvodnja je do te mere podložna komercijalizaciji da oni, dodajući veštačka đubriva, dodaju samo one sastojke koje utiču na veličinu ploda da više ima vage, da više zarade. I pošto kalium ne utiče na veličinu, oni kalium uopšte ne dodaju. Tako da proizvodi kao paradajz, koji je nekad bio čuven po količini kaliuma, on ima toliko malo kaliuma danas, jer to nisu dodali, a navodnjavajući paradajz u plastenjacima ili staklenicima, oni minerale roturaju putem vode koja je u nekom buretu u kojoj sipaju te hemikalije. Te hemikalije sa tom vodom dolaze, kvase koren biljke ili može i preko lišća. I onda ono što su stavili to ima, što nisu stavili nema. Znači kaliuma nema. Sad vi možete da pojedete kilu, dve, tri paradajza. Vi nećete skupiti dovoljno kaliuma koliko je vama potrebno leti kad se puno znojite ili kad imate veliki mišićni rad ili kad imate veliki stres. Zato što onog momenta kad doživite veliki stres, u telu se momentalno sve promeni. Recimo, jedan od dobrih pokazatelja da li pijete dovoljno vode je to da li vam je mokraća svetla. Ako je bezbojna, znači da pijete jako puno vode. Ako je blago obojena, to znači normalno pijete vode. I ako je tamna, to znači pijete malo vode, morate piti više vode, jer to je štetno za vaše zdravlje. E sad, ako ste vi pili dovoljno vode, i ako doživite veliki stres, prvo mokrenje, nakon toga, mokraća ima da vam bude potpuno tamna. A vi se niste iznojili, niste mogli potrošiti vodu. Znači, odnos minerala je izmenjen. Odnos minerala je jako bitan. Zapravo, kad voda menja polaritet i baznost, kiselo-bazno, ona menja sastav minerala. Postoji jedan komercijalni proizvod, ja ga ne reklamiram, objasnim da on čak nepotreban, ali ljudi zarađuju novac na tome. Postoje koralni praškovi, iz nekih azijatskih zemalja se to donosi, koralni pesak, smrvljeni korali, kad vi njih dodate u vodu, voda momentalno postaje bazna i minus potencijala. Zato se postoje pitanje, šta je to uzrokovalo? Pa uzrokovali su ti minerali. Kad mi putem ionizatora, je sad mi trebalo iz one velike torbe, ona jedna kartonska kutija. Iz velike torbe, kartonska kutija. Kad mi putem ionizatora, ionizator je električni uređaj koji ima dve elektrode, jedna je pozitivna, jedna je negativna, i dotokom istosmerne struje, znači vi uključite u 220 volti, žuta, da, je karton veliki. Da. Evo, ovo je iz samoizvedbe jedan ionizator, inače to se prodaje na internetu, može ko želi da naruči. U suštini je to vrlo jednostavna stvar. Ovo se uključuje u 220 volti. Ovde ima takozvano neko, ja nisam stručnjak za to, to se zove Grecovo kolo, sa 4 diode. I ovde, ove elektrode na izlazu su, jedna je pozitivna, jedna je negativna. Sad, kad vi uzmete dve tegle, kao što je ova, i ovu jednu elektrodu stavite u jednu teglu, ovu stavite u drugu teglu, onda vi delujete na njih, ali to dejstvo je efikasno samo onda. Ako uzmete gazu, pokvasite u vodi i stavite da gaze ide iz jedne tegle u drugu teglu, da bi elektroni mogli da preko te gaze se opredeljuju koja ide na plus, koja ide ka minus. Ono što će se desiti nakon neki sat vremena, to je da jedna voda postane bazna i negativna, a druga postane žuta, prljava i ona je pozitivna. U žargonu se jedna voda zove živa voda, a druga voda se zove mrtva voda. Ja kažem namerno u žargonu zato što postoji stvarna živa voda i stvarna mrtva voda, a ovo je samo slično tome. To je imitacija koja se dobija električnim putem. Razlika
razlika između prave žive vode i ove koja se dobija električnim putem je u tome što se u prirodi pre raspadanja materije dešava fermentacija, vrenje i prelazi u kiselo. Kao kad recimo uzmete grožđe, ono počinje da fermentira, prvo je grožđe slatko, onaj sok, pa onda počinje onako blago da se penuša, vidite neke balončiće, kao da je gazirano i onda na kraju postaje alkohol, to jest vino, ako se destilacijom pretvara u rakiju, može biti rakija, i ako se ništa ne preduzima, na kraju to bude siliće, to je kiselina. Znači, taj proces fermentacije ide preko vrenja do kiselog. U prirodi se sve to dešava, evo sad imamo situaciju da je jesen. Pada lišće, to lišće pada na zemlju, sad je suvo, ali će padati kiše, i to o čemu ću vam ja sad pričati ovdje se dešava u prirodi. Ali to neće niko da nam objasni. Ili ne zna, ili namjerno neće da objasni. Zašto? Jer nam onda lekar neće trebati. Za vreme Petra Velikog, ruskog imperatora, je bila naredba, zato što je Petar Veliki zamenjen. On je krenuo na dve nedelje na zapad, a vratio se posle 3 godine. Kao zamenjeni ruski vladar, došao je drugi i on je bio jako loš za Rusiju, taj drugi, i naredio je jedna od prvih njegovih naredbi, i zato se zna nešto o tome, jer postoje originalne rukopisi i naredbe, kaže, pobiti sve starce od 300 i više godina. Jer možete verujete da je pre par vekova u Rusiji bilo jako mnogo ljudi koji su živjeli 300 i više godina. Ako sada analizirate, a to je fakat, mislim, o tome ne možete se diskutovati, ako analizirate zašto su ti ljudi živjeli toliko dugo, pa vrlo jednostavno, zato što su imali vodu koja je bila bazna, što je ta voda bila minus potencijala, što nisu imali šporet, u Rusiji tada šporet uopšte nije postojao. Šporet u onom smislu kako ga mi danas koristimo, jel? Bez ove da li na drva, da li na struju, da li na bilo šta, induktivni šporet, nema veze. Znači, u to vreme su u Rusiji postojale samo zidane peći koje nisu imale metalnu ploču, na kojoj nikad nije bilo preko 100 stepeni da može da se kuva nešto. Na toj peći su ovako bile iskupane rupe, dole ravno, gore onako svod, da se može staviti posuda od keramike, i u toj posudi se kvasio, zato se zove kvas. Znači, bio proces kvašenja i oni su uglavnom koristili ovas. Evo, to je ovo. To se kod nas zove zob. Ova zob je u ljušci, znači neoljuštena zob, i to je najbolja hrana za konje, a konj je od uvijek bio najbolji BMW za muškarce kroz istoriju, znači za njega je moralo najbolje gorivo. To je ovo. Znači, čovjek je najbolje što ime davao konju. I od toga mu je zavisio i lov, i da spasi život i tako dalje, ishod rata i tako dalje. Znači, zob je izuzetna hrana. Rusi su potapali, to je skvasili zob i dobivali kvas. Ta kvas je davala idealnu živu vodu. U ruskim bajkama se stalno pominje živaja voda i mjortvaja voda. Znači, to je bilo jako bitno, ljudi su to znali po predanju. I zahvaljujući tome su ti ljudi živjeli 300 i više godina. Naravno, ne svaki. Ali oni su imali priliku živeći u prirodi, jer nisu živjeli u betonskim gajbama kao mi danas, da udišu negativne ione. Zašto su negativni ioni bitni? Oni se nalaze u šumama, da ima puno zelenila, pored reke, jezera i tako dalje. Zašto? Zato što oni pomažu čovjeku kroz kožu, kroz organe disanja, da sačuvaju svoj negativni potencijal. Mi kad smo u zatvornom prostoru, mi gubimo taj negativni električni potencijal, objasnio sam, mi postajemo pozitivni. I sad, ti ljudi koji su živjeli u prirodi i u kontaktu sa prirodom i pili tu vodu koja je idealna, takozvana živa voda, pa su onda oljušteni ovas, nakon par dana, jer ono mekša od tog vrenja, od te fermentacije,
i jeli. Pa su imali hranu koja je bila termički neobrađena. Pa su i tu profitirali. I zato su živjeli toliko dugo. Međutim, nije neophodno da se ta fermentacija proizvodi samo sa osom. To možda se nađe sa drugim žitaricama, možda se radi sa prehrambenim otpacima, ako ljušite krompir, sa tom ljuskom može. Ako jedete breskve, pa mu ostanu koštice ili kajsije ili šljive, sa tim košticama može. Isto to da se napravi. Može sa semenkama od urmi. Kompletan orah sa ljuskom. Ja sam gledao video na kome postignu minus potencijal od 1100 sa 2-3 orasa u tegli. E sad neko kaže, to je mnogo više nego što treba. Pa jeste mnogo više, a to se može razrediti sa običnom vodom, pa se to izbalansira. Drugo, ako neko ne koristi to redovno, onda se dešava, kad pije običnu vodu, da u njegovom telu ostaje još i pozitivna voda, to je onaj višak vode, o kome sam vam govorio, koji se onda meša sa ovom vodom i onda odjednom čovjek možda primeti ako su mu noge oticale. Ili znate, ljude koji nisu debeli imaju veliki stomak. Ljudi se guše od takozvane vodene bolesti. Umiru od toga. Medicina im ne pomogne. Ovo da rade, oni bi ostali živi. Izgubili bi onaj stomak. E ja sam to primjenjivao striktno zadnjih mjeseci. I zato sam bio na takmičenju lakše i bolje sam izgledao. Znači, to je način da izgubite višak vode, ne diureticima, nego sa fermentisanom, to je živom vodom. Vi je možete praviti sami, i ja to obično radim tako da istovremeno potopim u više tegli razne stvari ili istu stvar, pa onda kako pijem, dosipam vodu, pa onda tu gdje sam dosuo, ta tek treba da dospe, da bi se koristila, a ona druga, dakle, nisam koristio, ona je sljedeća i tako. Uvijek imam nekoliko tegli, manipulišem s time. Kažem, ove godine sam imao najbolju definiciju svog života. To je bilo pred Rim, bio sam sad u Rumuniji na dva takmičenja. Ja sam pobedio, ali to nije bila ni blizu forma kao ono kad sam spremao za Rim, jer imao sam probleme na graničnom prelazu na aerodromu, nisu me pustili jer mi viza nije važila više od 3 mjeseca, a to je uslov za Europsku uniju. Tako da nisam mogao da učestvujem u Rimu. I onda sam počeo jesti slobodnije i malo sam naravno odmah pokvario formu. I onda su mi, moja slava je bila u petak, saopštili da je u subotu i nedelju takmičenje u Rumuniji. Znači ja jedem na slavi zabranjeno, ono što se ne smije jesti, oni mi jave za 2 dana, odnosno sutra i prekosta je takmičenje. Ja sam to sve prekinuo naravno. I dobro je prošlo, ali nije više bila forma kao u ono što sam spremao za Rim nedelju dana ranije. I sad dođem ja kući, pošto sam bio kod sina na slavi u Beogradu, i skidam se uče da spavam, pogledam, čarape mi se usekle u noge, noge već poprimila vodu, jer je sve slano na slavi. Ja nikad slano ništa ne jedem, kod mene to još više deluje zbog toga. I rekao, kako ću ja uspjeti da ovo izvučem? I onda sam opet koristio ovu vodu i to se nekako izbalansiralo, tako da sam uspio da pobedim. E sad, teo sam da vam kažem to da li je voda bazna, da li je voda određenog električnog potencijala, to se može meriti uređajima, ORP uređaj. To je uređaj koji meri električni potencijal, znači meri koliko je minus milivolt. Ovaj uređaj meri i kiselo bazno i ORP. Kiselo bazno se meri pH testerom. pH to je oznaka za kiselo bazno. Postoje uređaj koji su odvojeni, jedan je za jedno, drugi je za drugo. I 3 glavne osobine vode su, znači, da li je kiselo bazno i koliko. Granica kiselog i baznog je 7 do 7,34. Naša krv je 7,4 u pH vrednosti. To je blago bazno. I krv je uvek blago bazna, zato što ona cirkuliše po celom telu i raskišeljava organizam. Ali se može desiti da u nekom delu organizma je kiselost veća, u nekom kiselost manja. Zato kad kažu da ako kupite lakmusovu hartiju, to su oni listići
za merenje mokraće ultim na gladno, a mokraće se inače nosi u laboratoriju kada dajete, to ne mora biti dobar pokazatelj. Znači, sami rezultati laboratorije ne moraju biti dobri, zato što kiselost organizma nije uvek relevantna ako se očitava samo na osnovu mokraće. Jer nisu bubrezi jedini organ koji telo raskišeljavaju. Telo se raskišeljava disanjem, raskišeljava se znojem, mokraćom i izmetom. A oni uzmu samo jedan od ta četiri parametra. Naravno, to onda nije pravi pokazatelj. Znači, disanjem, izbacivanjem ugljen dioksida, se reguliše pH vrednost, ali je to interesantno da ljudi veruju da što više kiselnika imamo, ako bi mogli da povećamo više preko 21%, kao to bi za nas bilo dobro. Zapravo nije tako uopšte. Ja ću vam kazati tehnikom disanja kojom se može smanjiti kiselost tela, ali onda ćete shvatiti da zapravo nama dobro čini ugljen dioksid, jer on snižava kiselost, a ne kiseonik. Kiseonik se na ruski zove kislorod, a vodonik se zove vodorod. Zašto kislorod? Pa sam njegov naziv, naš naziv kiseonik, isto sugeriše da se radi o nečem kiselom. Ali kiseonik je taj koji zakišeljava. Zato, kad mi dišemo, kad mi jako treniramo, onda je sagorevanje veće, jer svako sagorevanje se mora odigravati isključivo uz prisustvo kiseonika. Vi kad ložite vatru u peći, u šporetu, ako nema dovoljno kiseonika, vatra neće da gori. Znači, samo gori uz dovoljnu količinu kiseonika. Isto to važi i za mišićne ćelije. U mitohondrijama, koje važe kao peći, u mišićnim ćelijama, od količine kiselnika zavisi da li će biti veliko sagorevanje, malo sagorevanje, i to jeste tačno da u tom slučaju, ako ima više kiselnika, da će moći da se ostvari intenzivniji rad. Ali tu postoji posledica. Uvijek ima uzrok i posledica. Zato što veće sagorevanje, više slobodnih radikala. E sad, šta to znači preneseno u žargonu na hemiju u bodybuildingu? Zašto ljudi brzo sagore kao Ronnie Coleman? Zato što je on ubrzao ćelijski metabolizam. I tu se troši više kiselnika. Više kiselnika oslobađa više slobodnih radikala. Zato što slobodni radikali, to su slobodni atomi kiselnika koji je pozitivan, to utiče na kiselost. To pre dođe do kiselosti, vi morate pre spustiti teg, ne možete uraditi sljedeće ponavljanje. Zato što u kiseloj sredini, u mišićnoj ćeliji, kad se pređe određena pH vrednost, mišić mora da otkaže zašto više nema kiselnika. E sad, znači, tu je bitno kolika je pH vrednost, i ako mi to pravilno regulišemo, pre treninga, za vreme treninga, neko to reguliše sodom bikarbonom, vjerovatno ste čuli, da se to radi tako, jer soda bikarbona je najbaznija namirnica do koje mi možemo regularno doći, a da ne šteti. Znači, mi kad uzmemo soda bikarbonu pre treninga, za vreme treninga, mi postavljamo više bazni i možemo više da treniramo. I brže se oporavimo. E sad, ako neko radi suprotno, pa smatra da više kiselnika, Ronnie Coleman je koristio, recimo, pumpicu sa kiselnikom. On jednak nije znao šta radi. On je pre zakiselio svoje telo, pa onda je trening morao biti kraći. A ako radiš na silu, onda ideš u katabolizam. Katabolizam je suprotan proces od anabolizma, kad se mišić razgrađuje, tad preovlađuje ne testosteron, nego preovlađuje hormon nadbubrežne žlezde. Kortizol. Kortizol, tako je. Znači, u tom momentu se sve dešava suprotno, zato što kortizol je onaj hormon čiji je zadatak da, kad smo u životnoj opasnosti, on se oslobađa prilikom stresa, mišićnog, psihičkog, nije važno,
U tom momentu krvni sudovi se skupljaju zato što tijelo podrazumeva pri tako velikom naporu može da dođe do borbe za život, jer taj trening tog tipa je negdje u ravni sa borbom za život. I onda krvni sudovi se skupljaju, u tom momentu hranjenje mišića je slabije, zatim mišić počinje da se razgrađuje, kortizol razgrađuje mišiće i u tom momentu telo dobija energiju tako što od proteina pravi glukozu, glikogen. I onda može čovjek i gladan, recimo kad ne jedete. Prvi dan vi nemate snage ni za što. Onda drugi dan, treći dan, niste ništa jeli, imate ponovo snagu. Kako se to dešava? Pa dešava se tako što telo razgrađuje mišić, pravi glikogen i vi odjednom imate taj glikogen kao novu energiju i doživljate to kao da ste jeli. Znači, ti biohemijski procesi su jako komplikovani, stalno se odigravaju, jako je bitno to znati i uskladiti. Ako mi pijemo baznu vodu minusnog potencijala, onda mi možemo duže da treniramo. Onda mi možemo više da postignemo. I to što je najvažnije na prirodan način. I nećemo brzo sagoreti. Dakle, ja sam ovdje namjerno sipao ovu teglicu količinu ovsa ili zobi, koja je dovoljna za teglu ove veličine da sipate vodu do vrha. I sad ako je to negdje ova sobna temperatura kao sad, ako ste ovo sipali ujutru, već popodne imate minusnu baznu vodu. Ništa ne morate platiti, zdravo je, a ukoliko ta zob je oljuštena, za razliku ova je neoljuštena, onda nakon par dana i tu zob možete pojesti, ona bude mekana kao da je kuvana. E zato su Rusi mogli na tim pećima da jedu to bez kuvanja. I nije bilo potrebno kuvati, jer to postaje nakon par dana mekano kao da je kuvano. I to ne mora da bude zob, to može da bude mrkva, to može da bude kupus, to može da bude karfiol, zelje. Ja sam pio čak vodu od Rena. Ona jeste malo ljuta. Ali mi kad koristimo vodu dobijenu od tih biljaka koje imaju lekovita svojstva, onda se to lekovito svojstvo još uvećava i taj ren od koga pijemo vodu se nekoliko puta ujačava i vi ne možete se prehladiti. Onda recimo ima još jedna stvar gdje mi mislimo da smo prehlađeni, a nismo prehlađeni. Naprimjer, to je, ja sam bio, rekao sam vam, promenio način ishrane, slava, mislio sam da idem više u Rim i tako dalje. I šta se desilo? Pojavio se sluz. Vi ste primijetili da mala djeca, kad počnu da jedu, njima stalno curi nos. Ali roditelji misle da je to radi prehlade. Dete uopšte nije prehlađeno. Nego, pogotovo ako daju kravlje mleko. Mleko generalno i mlečni proizvodi, kod odraslih naročito, izazivaju sluz. Ta sluz je vrlo opasna za zdravlje, zato što ona pravi distancu između hrane i creva, je sve obloženo sluzi. I onda se prvo ta sluzi, ti mikroorganizmi u toj sluzi hrane tim namirnicama, a onda tek deo toga prodre kroz crevo. Znači, mi smo slabije hranjeni ako imamo sluzi. I sad ta sluz, ona se prvo javlja u želucu, pa onda želudačna kiselina je slabija radi toga, pa onda se to javlja u crevima, pa se to onda diže gore, ide u jednak, pa stalno imamo onda ono da izbacujemo nešto i na kraju curi na nos. I šta onda ljudi rade? Ljudi misle prehlada, curi mi nos, uzimaju antibiotike. Onda tim antibioticima unište svoju crevnu floru. A onda počne da ih boli glava i onda dobiju temperaturu, opet od posljedica ovoga, onda koriste aspirin. E to je taj tip moderne medicine gdje se otklanjaju simptomi, a ne uzrok. Znači, ne reći se stvar u korenu. Znači, vi morate da naučite to, probajte to na sebi, istražujte, čitajte i onda ćete vremenom primetiti kako možete biti zdravi bez ikakvih lekova. Možete imati i sportski uspjeh i rezultate jer budete mentalno u dobrom stanju, jer kad čovjek poremeti te odnose. Zašto? Zato što, ali opet se vratimo
na bioelektricitet koji direktno zavisi od odnosa kalijuma i natrijuma. Rekao sam, kalijum je pozitivan, natrijum je negativan, to je baterija, između su telesne tečnosti i to daje određenu voltažu. Ako ta mini voltaža nije dobrog napona, onda svi moždani impulsi koji idu do organa ne funkcionišu dobro, sve je poremećeno jer ta struja koja prenosi naredbe više nije dobra. I ono što sam rekao da sam imao tahikardiju, to je upravo iz tog razloga, to mi nije bilo regulisano, da sam imao veliki stres. A isto tako i pod velikim stresom se poremete minerali. Rekao sam, kad imate veliki stres, po mokraci, po boji mokraci ćete vidjeti da gubite minerale. Pljuvačka je potpuno drugčija, lepljiva je drugog ukusa. Znači, kad uspete te simptome da prepoznate, kad budete znali da kad dobijete grč, recimo ležite i onako teglite se i vas uhvati grč u listu. Fali kalijum. To morate prepoznati. Možda i magnezijum. Ali to ćete sve vremenom saznati. Ali jedan jednostavan način, da biste znali da vam fali kalijum. Ovako ispirite ruku, savijete ovo, zategnite ove mišiće, ovdje držite malo. I ako kad pustite, onda ostaje onako nelagodnost, znači fali vam kalijum. Meni sad naravno nije to bilo tako. Ja sam danas uzeo svoj natrium, kalijum hlorid koji se kupuje u apoteci, to je kalijumova sol, vrlo je jeftino. Imate u obliku praška, imate u obliku tableta. Tablete su pakovanje od 1 grama, to je 1000 mg. Ne morate popiti odmah odjednom, ali taj deficit koji nastaje radi hrane koju ne prodaju, koji ne sadrži kalijum, vi ćete kalijumom solim nadoknaditi. Postoje čak da se kupe i mešavine natriumove, to je ova klasična kuhinska sol, i kalijumova sol u mešavini, pa se onda to zajedno može i tako soliti. Međutim, ja sam se odlučio da koristim kalijumovu sol bez natrijuma bilo kakvog i jako to fino sve mogu da regulišem. E to stvari koje ćemo regulisati je krvni pritisak. Kad imate krvni pritisak dobar, onda je to znak da nemate arteriosklerozu. Arteriosklerozu se pojavljuje onda kad koristite sol, kad koristite šećer i kad koristite transmasti. Transmasti, to je margarin, to su biljna ulja koje zagrevaju. To je izuzetno loše, stvara lepljivu skramu u krvnim sudovima, krvni sudovi se skupljaju, njihov pretnik se smanjuje, oni nisu više elastični, jer ono što sam rekao, kad je kortizol malo viši, onda krvni sudovi treba da skupe. Međutim, oni ne mogu da skupe jer su zacementirani tim takozvanim plakom, tom lepljivom masom, oni su uvijek isti. Ali u čemu je tu stvar? Na taj način vam ode pre i srce. Zato što zdravokrvni sud, on ima milijone malih perajica celom dužinom svojom, kao one riba što ima ona prva mala peraja, i ta peraja radi non stop i pomaže srcu da lakše pumpa krv. Ako je to sve slepljeno, onda pomoć tiperaja ne postoji. Onda mora sve samo da radi srce. I naravno to srce posle nekog godina bude umorno, proširi se, budu mu tanji zidovi i ne može da obavlja dobru funkciju. E sad, rekao sam, ako vam je visok krvni pritisak, oni vama daju tablete da ga snize. A zapravo, srce diže pritisak da bi, i pored toga što su krvni sudovi suženi, uspelo da doturi pod većim pritisom negdje da ne dobite moždani udar, da i oni periferni delovi tela budu snabdeveni hraninim sastojcima. I šta on radi? On vam snizi pritisak kao previsoki. I onda dobijete Alzheimerovu bolest. Onda ne možete setiti, krenete u kuhinju, zaboravite pošto ste pošli. A to se tako ne radi. Ne da se hvalim, mislim, nije se zdravljeno nikad hvaliti se, ali ja i dan danas imam pritisak 120-80. Kažu sa godinama treba da raste. Ne treba da raste. Zašto je to tako? Pa zato što se izbjegava da se stvori taj plak, ta arteriosklerosa. Ako živite zdravo, ako ne jedete industrijsku hranu i ako ne koristite industrijski šećer, vi nećete imati masnu jetru. Masna jetra, to su povišeni trigliceridi. Povišeni trigliceridi, to znači poremeće odnos dobrog i lošeg holesterola.
Imate HDL kolesterol koji je dobar, koji reguliše masnoću, ovaj, i imate LDL koji ugrađuje masnoću u krvne sudove i onda lepi to. Presudnu ulogu u tome ima industrijski šećer. A taj isti industrijski šećer, on podiže kiselost. Tako da je to sve povezano jedno s drugim. I onda vi ste kiseli, kad ste kiseli pada vam imunitet, onda vas voći svaka prehlada, sve vas zakači i onda idete kod doktora, onda počne vas roka lekovima i postavite njihov trajni pacijent. Znači, ako naučite te mehanizme, onda vam se to neće desiti. I ako budete o tome razmišljali, a verujem da hoćete, onda ćete razumjeti zašto sam na početku pohvalio da ste vi ljudi otvorenog uma, jer onaj ko prima informaciju, taj je otvoren za nova znanja, a nova znanja, to su novi uspjesi. I ako smo mi danas odradili to tako da se to pretvori u nova saznanja i nove uspjehe, onda je svrha ovog druženja nas pozitivna. Mi bismo mogli ovako dugo, i ne malo i preskačem s teme na temu, ali ja bih sad predložio da vi mene pitate. Evo, ja bih prvo pitanje. Da, dođite ovam, molim. Da pitam samo, je li to on bio u redu, ja sam malo udaljio. Dobro dan svima, htio sam da vam postavim pitanje jedno vezano za zaleđavanje hrane. Kada kupimo, na primjer, zaleđen grašak, da li se njemu menjaju neka makro svojstva i kako utiče to njegovo zaleđavanje na enzimi i na vitamine? Hvala, moramo skratiti, pošto će biti vjerojatno puno pitanja. Nešto se menja, a nešto se ne menja. Menja se nešto po pitanju enzima, zato što brzina zaleđavanja utiče na to koliko će enzimi da prežive. Kao što svi enzimi postaju neefikasni i mrtvi preko plus 42 stepena, zato se dešava kad neko dobije temperaturu od 42 stepeni, on ne ivici da umre. I obično ako pređe, onda umre. To nije slučajno. Zato što onda onaj deo žive materije u organizmu prestaje da bude živ, zato što da li je nešto živo ili mrtvo, to se određuje po količini i prisutnosti enzima. Ako nema enzima, onda je ista materija mrtva. Sva materija obrađivana termički, ona gubi ta svojstva, enzimi postaju slabije živi i ta hrana nema tu vrednost kao da nije nad njom vršena termička obrada. Postoje načini da se hrana zamrzava, ja ne znam koji su to načini, ali postoje, da se taj štetni efekat svede na minimum, skoro da ga nema. Takozvano brzo zamrzavanje. Tako je. Znači, to nije loše, međutim, dobro što ste to pitanje postavili, zato što zamrzavanje jako utiče na vodu. Voda zamrznuta pa odmrznuta kada pijemo nije ista ona koja nije bila zamrznuta. Voda se može strukturirati i prestrukturirati. Voda ima moć memorisanja. Znači, ako vi izgovarate često, i ovo meni je teško, pa ja ne znam ovako, pa ja neću moći, kako će ovo izdržati, pa ovo je ludnica, pa meni sve loše, evo vidi šta mi rade. Voda u našem telu to memoriše. I mi to zovemo kao memorisano u podsvesti. Zapravo je memorisano u vodi. Jer ne može se odvojiti duša, psiha od fizičkog tela. To je povezano, to je jedan sistem. Znači, ako mi to govorimo, onda mi utičemo na vodu. Imate situaciju, a to je provereno. Naćete čak i na internetu, to možete sami probati. Uzmete, skuvate pirinač, bez obzira integralni i obični. Tako da, kad bude kuvano, dobijete količinu koja je otprilike u jednoj tegli toliko i drugu toliko. I sad, pod jednakim uslovima, znači dobijen ovaj pirinač i onaj kuvani, vi sad ovdje napišete tetrazin, a na drugoj tegli, malo smešno zvuči, ali nije smešno. Na drugoj tegli tebe volim. I obe tegle stavite u prozor.
I kako god prolazite, u naredni ne znam koliko dana, 5, 10, 15 dana, vi onda se obraćate ovoj tegli gde piše tebe mrazim i to ponovite glasovno. A ovo drugu teglu hvalite i obraćate joj se ljubavlju. Šta će se desiti posle izvesnog broja dana? Ova hrana koju volite, odnosno u pitanju je voda, ne hrana, ona se još ne kvari. Ona već počinje da buđa, ovo još uvek ne. I tek posle izvesnog vremena onda i ova naravno propadne. Znači, to je proverena stvar, znači da voda ima svoju memoriju. Jedan od načina da mi vodu destruktuiramo, to je da zaboravi što je znala, to je da je zamrznemo i da je ponovno odmrznemo. Eto, u tom slučaju, pošto grašak ima negde 60% vode u sebi, u tom smislu taj grašak je promenio neka svojstva zato što on preko vode nosi određenu memoriju. Ako je na tom njivom, na tim predelom vršeno neko nasilje, voda i to pameti. Zašto je ova voda iz planinskih potoka i reka sasvim drugih svojstava nego gde je mirna voda? Viktor Schauberger je austrijski naučnik koji je umro negde 60. godina, ja mislim. On je za vreme hitlerovske Nemačke bio prisilno odveden, pošto je bio veliki naučnik, da učestvuje u projektu stvaranja letećih tanjira. I radio je tamo, on je izmislio takozvanu imploziju. Implozija je suprotno od eksplozije. Znači, svi motori današnjice imaju neku eksploziju, neku vatru, nešto gori i onda gura. On je izmislio suprotno i zahvaljujući tome su Nemci napravili Vril 1, Vril 2 i Vril 3, to su bili leteći tanjiri. Na jednom od njih je, navodno, Hitler pobegao. Onaj koji je naziv mrtav, to nije bio taj. Zašto je to bitno? Zato što je Viktor Schauberger, on je inače poreklom iz Austrije, radio na projektima vode i transporta drva putem vode i šuma, ovih austrijskih, putem vodotokova do, ne znam, gde se to u pilanama koristi. I on je pronašao da voda koja mnogo žubori, a tamo gde je kameno tlo, voda se mnogo prelama i ona poprima nova svojstva, dobija novu frekvenciju i ta voda je mnogo bolja nego tamo gde to nema. Recimo, naše reke su tihe, ravno teku i ta voda nema ta svojstva. Onda je Viktor Schauberger izmislio, zahvaljujući zlatnom rezu i zlatnom uglu, to su jako bitni parametri, ako imate vremena potražite na uglu, znači zlatni ugao, zlatni rez. Kad gledate, recimo, onaj Partenon u Atini, pa onda imate gore onaj trougao na vrhu kao za krov, gde su oni stubovi, odnos dužine naspram visine je 1,618, pa se ta cifra ponavlja u nedogled. E, ta cifra je jako bitna, zato što kad gledate bilo koju biljku, imate stablo ili granu, i sad izbija tu izdanak, list, pa možda će biti grana kasnije, pa sledeća grana nije iznad te grane, jer onda zaklanjena svetlo. Nego sledeća grana je za toliko pomerena da jedna druga je zaklanjena svetlo. I to je uvek taj podatak o kome vam govorim, i to isto važi i za prste, za veličinu noktiju, za veličinu zuba, to je ono što mi smatramo lepim. E sad, to opet ima veze s bodybuildingom, jer mi kažemo ovo je lepo građen ili ovo je lepo građena, ne znajući zbog čega je to, a to je upravo zahvaljujući tim idealnim proporcijama. Te idealne proporcije su zasnovane na prirodnim zakonima, zlatni ugao, zlatni rez, i Viktor Schauberger nije naravno prvi koji je to pronašao, to se znalo još u antička vremena. Ali on je to primenio na vodi, i to tako što je po zakonu onog navoja koji postoji na rogu od antilope. Ne znam da ste primetili da tamo postoji kao navoj neki. Kao
krugovi koji imaju kao bukvalno kao neki navoj, kao šrafovište imaju navoj. Spirala, tako je. I to ima opet neki ugao, ili ako ste zapazili, tornado, ona pijavica. To je isti taj odnos. I zato ima toliku snagu. Ta spirala ima snagu upravo zbog tog odnosa. I Viktor Schauberger je pronašao i napravio levak sa tim navojima, tom spiralom, kroz koji kad prođe voda, ona menja svojstva. Eto, utoliko je to značajno za nas. U Austriji postoji muzej Viktora Schaubergera, to njegova deca i unuci drže. Oni prodaju te levkove sa tim navojima. I ovaj, znači, da je to tačno, da je to prirodni zakon. Obratite pažnju, kad mokrite, voda nikad ne ide pravo. Ona ima tu spiralu. Ko je nama to napravio? Pa to znači da je od Boga, nije slučajno. Znači, mokraća se vrti. Kad ona prestaje da se vrti, to je već bolest. Ali, kad vi pustite vodu iz sudopera, recimo, dignete brzo onaj poklopac i ona počne da curi, vidjet ćete, ona pravi vrtlog. To je to isto. Znači, to je prirodni zakon. Sve funkcioniše po tome. Tako se voda destruktuira, prirodno. I to postoji sve u prirodi. Da, izvinjam se, idemo pitanje dalje. Mogu ja nešto vezano sa hranom? Da, dođi svi ovaj da vas čujemo. Jel me čujete? Ja ću da mislim, ali ne mogu da... Ceo život ste u bodybuildingu. Modern bodybuilding je baziran na ketogenoj ishrani, jel tako? A vi ste rekli da ne koristite natrijum, nego da ga crpite iz cvekle, iz šargarepe. U ketogenom režimu je to zabranjeno. Čemu je misterija onda? Šta vi mislite o tom ketogenom režimu ishrani? Vidite, meni je žao kad se izmišljaju nazivi za stvari koje postoje odavno. Na primjer, meni neko postavi neko pitanje, ne sad vi, ali dešava mi se, ne pitaju šta misliš o tome. I ja se zateknem, ceo život sam u tome i prvi put čujem neki termin, ne znam ništa o tome. I onda ukucam to na Google i vidim da je to proteinska dijeta. Keto dijeta je proteinska dijeta. Zašto mi govorimo o tome kao nečemu što je izmišljeno sada? Za ketone se zna relativno u skoroj prošlosti. A proteinska dijeta se zna još iz antičkih vremena. I to nije proteinska dijeta. Samo 15% su proteini, 65% masti. To je sad teoretisanje. Znači, ja kad radim to, ja to radim samo sa proteinima. Pa imam pražnjenje i imam punjenje. A kad vi kombinujete jedno i drugo, to je onda nešto, da ne kažem, ni smrdi, ni miriše. Zašto? Zato što ne može se nešto puniti ako nije prazno. Ako je ova tegla puna, da li možete puniti? Pa ne možete više. Ako je prazna, u njoj će stati 8 decilitra vode. Znači, ljudi greše kad misle da jednom određenom vrstom hrane mogu da napreduju. Znači, svaki dan isto na tanjiru, vidjeli su tamo Coleman jede piletinu, jede pomfri sa kečapom. I sad oni misle, znaju recept. Neće tim ništa napraviti. Prvo, on to ne jede stalno. A drugo, možda je to jeo namjerno, jer mu je proizvođač mesa dao neku lovu, ili tamo Kentucky, ne znam, pilići, ili oni koji prave čipsove. Oni zarazuju njemu. Znači, sve je laž i prevara. Ja sam na početku rekao, sve je manipulacija, sve je dezinformacija i sve je istina. Znači, na malo istine uvijek ide puno laži. Znači, evo ja vam sad iskreno ovdje govorim. Ko hoće da bude definisan, on ne može da jede protein sa nečim i svaki put tako i da bude definisan. Nema šanse, nikad neće biti definisan. Jedete sve, jel tako? I hidrate, redovno? Ja jedem redovno hidrate, ali potpuno odvojene. To su potpuno odvojeni obroci. I onda ja posmatram. Ako ima 5 obroka dnevno, 5 može da bude, svi 5 samo proteini. Svi 5 ne mogu biti nikad ugljenohidrati, onda će biti kao prasac. Znači, to ne dolazi u obzir. Znači, može biti 5, 0, 5, 4, 1, može biti 3, 2, pa onda 2, 3, to sve kombinacije. Masti tu nigde nema, zašto dijete sa mašću, to je nešto posebno, to se radi drugih dana, a to ću objasniti
kad i zašto, jer to povezano sa nekim drugim efektima, ne samo radi masti i vitamina rastvorljivih u mastima, nego radi kolagena. Znači, ako neko nikad ne koristi meso, onda će doći u situaciju da ima stalno povrede. Jer biljke ne mogu da daju kvalitetan kolagen kao što može da životinjsko tkivo. E sad, znači to su ti dani punjenja gdje ide protein i masti. Ali normalni dani punjenja su oni gdje ima pretežno puno ugljenih hidrata, proteina malo ili ništa. Svi drugi dani, ja govorim o sticanju forme, ne govorim o održavanju forme. Znači, recimo, sad bilo ko od vas hoće da spremi za 2 mjeseca da ide na takmičenje ili da slika ili da ide na modnu reviju neku, da tamo pokaže telo nekom castingu itd. Znači, on mora da razdvoji proteine od ugljenih hidrata i to je onda proteinska dijeta. To da li to izaziva pojavu ketona ili ne, to je nebitno. Zašto mi ne radimo to da bi imali ketone, nego radimo da bi bili definisani. Znači, zašto mi pričamo o efektu koji nas ne zanima? Nas zanima da skinemo salo, da nam bude tanka koža, da sve providi, a da ne padne puno obim mišića. I to se radi tako što znači, krenete 3:2. To je otprilike redovna hrana, s tim što običan građanin ne razdvaja u istom obroku proteine od ugljenih hidrata. Znači, jedan obrok je proteinski, pa je proteinski, pa jedan ugljenohidratni, pa jedan proteinski, jedan proteinski. To je 4:1. Znači, taj odnos možda bude, rekao sam, ti odnosi koji mogu biti. I sad, vremenom sve više izbacujete ugljene hidrate i dođete 4:1 u korist proteina. Pa onda idete još dalje, idete 5:0, znači samo proteini. Nakon 1-2, vi ste toliko prazni da nema šanse da pričate kao ja sad. Znači, idemo na živce sve živo. Nemate snage da smijete, ćutite, sve vas nervira. Nije dobro da vozite auto, tada možete napraviti nesreću, kao da ste neispavani ili pod alkoholom. Ja vam govorim stvarno kako je. Znači, u tom stanju, vi ste prazni. Kad imate te simptome o kojima govorim, vi onda treba da se punite. Pre toga vam ugljeni hidrati ne trebaju jer će vam stvarati salo. Zašto? Kad vi uzmete puno ugljenih hidrata, bez obzira sa visokim indeksom, niskim indeksom, onda se digne nivo šećera u krvi. I šta onda radi telo? Lupće insulin da to spusti. I prvo popunjava depo u jetri, depo u mišićima. Sa višak ide u salo okolo. Zato svi ljudi beli. Zahvaljujući radu insulina. Znači, to se ne smije dozvoliti. Znači, vi morate prazniti telo i kada je telo potpuno prazno, onda radite punjenje. Možete uzeti običan šećer koji je nezdrav. Ako znate koja je to količina, koliko treba da vam popuni mišić i jetru, vi se ne možete ugojiti. Vi ste biti naredno 2 dana samo bolji iako ste jeli šećer. Znači, to keto zaboravite. E sad ja govorim kako je to u bodybuildingu, sad možda... Okay, ja sam u biciklizmu, ali u suštini... A, da, razumijem. Bukvalno je suprotno sve. Da, jeste. Zašto, to je sport izdržljivosti. Upravo to. Vi morate imate razne ugljene hidrate koji kad jedan prestaje, drugi traje i tako dalje. I šećer se najbrže potroši. Pa onda vam trebaju ugljene hidrati sa vlaknima koje dugo traju. I sad nije isto ako se vi punite sa konzumnim šećerom ili se punite sa urmama. Urme su fantastične i kao namirnica i ne goje za razliku od običnog šećera, mada su pune šećera. Zašto? Zato što se glikogen nikad ne diže do tog nivoa zahvaljujući biljnim vlaknima. Vlakna su zakon za zdravlje. Znači, biljna vlakna određuju da se nivo šećera u krvi ne diže, a da je stalno visok. To je za biciklizam super. I onda zahvaljujući toj okolnosti, telo ne luči insulin. Insulin je smrt za izgled i za zdravlje. Znači, onog momenta kad se digne nivo šećera, telo izluči insulin, spusti šećer, onda vam je šećer mali. Onda vas tera ponovno da jedete slatko. I to onda stalno navlačite se, nikako da se rešite toga, jaja vam više nisu lepa,
meso bez ičega vam više nije lepo. Vama traži samo nešto kalorično. I onda ste postali rob toga. Šećer jeste uveden, to je droga, obična droga. Da se ljudi ne vuku, da nas kontrolišu i da budemo njihovi pacijenti. Dakle, mi to moramo da znamo. Šećer je opasno sredstvo. Opasno sredstvo je struja. Rekao sam, možda koristi za ovo, ali možda koristi i za električnu stolicu. Mi ćemo koristiti razlije za ovo, naravno. Isto je tako sa šećerom. Mi ćemo ga koristiti onda kad treba da se napunimo, kratko. Zašto? Pa zašto ja ne mogu da predvidim koliko ur mi treba da pojedem? Ali mogu da stavim šećer na vagu, da tačno znam koliko grama prema stepenu praznoće ili nedostatka šećera, kažem, treba mi 100 grama, izmerim 100 grama, rastvorim u vodi i pijem. Ja sam rešio problem. Tako da i neprijatelj može da se iskoristi za neku funkciju. Idemo dalje, ko ima šta da pita. E, samo malo priđite. Zdravo, šta mislite o ishrani intermittent fasting ili 8 sati da se jede? Opet isto priča. Rekao, nemojte mi moderne nazive. Pa, ja ne pratim. Ja znam suštinu i nemam potrebe da učim engleski da bi to znao. Da. Kažete mi to na srpski, ja ćemo odgovoriti. Pa 8 sati se jede, a 16 sati se ne jede. Ili može ekstremnije raditi. Ovaj, vidite, to, pa autofagija recimo, da, to je ovaj, možda pravi naziv za to. Čovjek je dobio Nobelovu nagradu za izum toga. I to služi tome da kad telo potroši sve brančevine koje ima, onda koristi brančevine u raspadu, mikroorganizme, sve to koristi da ponovno pravi nove proteine ili ih nema. I to je zdravstvenog stanovišta jako dobra stvar, ali nije dobra stvar da imate velike mišiće. Tako da vi to možete tu i tamo nekad raditi, a ako to primenjujete suviše često, nećete imati masu. Ima li ko još šta da pita? Dobro večer, gospodine Čelik. Teo sam samo da pitam, pričate... A, još... Ne mora tako vidjeti. Dobro, izvinite. Neću da vas napadnem. Teo sam da pitam živa jaja. Pričate generalno kako je zdravo jesti presnu hranu, tu je živu. Sad nama pričaju da generalno postoji velika opasnost da ako jedete živa jaja da se dobije salmonela. Koliko je to tačno? Hvala na pitanju. Evo ovako. Salmonela je mikroorganizam koji je izuzetno opasan i on može da izazove trovanje do te mere da morate završiti u bolnici na infuziji i da izgubite recimo za nedelju dana od 5 do 10 kg mišića. Znači ako ste definisani, ono što gubite, naravno nema sala pa će vam otići mišići. Vrlo opasna stvar. Međutim, salmonela se množi u toplom i vlažnom vremenu. Znači to može samo da bude leti. Sad je već počelo da bude hladno, ona jenjava i kad se ona može dobiti? Sad recimo uzmete jaje, i uzmete nož ili ključ, probušite ovde, onda tu stavite prst, pa okrenete drugu stranu, probušite ovde, i onda ispijete jaje kroz lusku, kroz tu malu rupicu, izađe bilance i žumance. Znači, u tom slučaju, vi ćete popiti celo jaje bez da ste ga otvorili. Ali šta se tu dešava? Dešava se da vi s uzokožom usne dirate ljusku sa spolne strane, i ako salmonele ima, vi je možete dobiti. Tako salmonela dobija. Znači, od kuvani jaja salmonelu nikad neće dobiti. Jer uglavnom se ti mikroorganizmi unište termičkom obradom. Međutim, reč je o svežim jajima koji su izuzetno dobra iz mnogo razloga. Prvo, neki odnos pečenog jajeta, znači bez masnoća, pečete u keramičkom tiganju ili teflon tiganju 10 jaja ili umjesto toga popijete 4 presna jaja. To je ekvivalent. Zašto 4 jaja imaju snagu kao 10 termički obrađenih jaja. Jednako će vas zadovoljiti u svemu. Znači, sveže jaja imaju enzime. Enzimi su ono što daje život. Termički obrađene jaja imaju jako malo enzima, jer su uništeni na 42 stepena, se već uništavaju. Znači, jako malo enzima imaju i to postaje hemijska substanca.
Naprimjer, kad se govori o proteinima, ugljenih hidratima i mastima, u bilo kojoj literaturi, školskoj, medicinskoj, na internetu, to se govori kao o makro sastojcima. Međutim, to je pogrešno. Makronutrijent nije nikad čist hemijski sastav. Da bi bilo prehrambeno, nutrijent to znači prehrambeno, da bi bilo prehrambeno, to mora imati u sebi život. Život to je enzim. Konzumni šećer nema enzim, zato je to mrtva hrana i znamo da je loš. E, svaka namirnica koja je samo proteinska, proteinski prašak, nije zdrava. Ona ne mora da znači da će biti štetna ako ste vi enzime dobili na drugi način. Ali ja znam čovjeka koji je 3 godine jeo samo proteine. I kad sam ga video, on ima sive beonjače, išlo je već na crno, imao je lice mrtvaca. Ali bukvalno. I ja pitam, čovječe, šta si uradio, šta je s tobom? A on kaže, verovatno on nije hteo da mi kaže, posle mi je rekao pa sam saznao. Kaže, bio sam na kvarcovanju, pa sam skinuo naočare i gledao sam u svetlo. Ajde, dobro, rekao. Posle ja pričam sa njim i onda mi je tek otvorio dušu, rekao da je 3 ili 3,5 godine jeo samo proteine u prahu. Znači, on je bio živi leš. To je oliko falilo da ga nema. Zašto? Zašto je jeo mrtvu hemijsku materiju bez enzima. I sad kad vi jedete jaje, da on pojede dnevno 5 jaja, konzumirao, da je pio 5 jaja dnevno, on bi izgledao potpuno normalno. Ovako je sebe doveo do ivice života. Zato je bitno, ako mi jaje pečemo i meso termički obrađujemo, to postaje mrtva materija. Ali mi to moramo nadograditi nečim živim. Da li ćemo mi pojesti jabuku, lišće peršuna, neko voće, nije bitno. Ili imate ovakvu situaciju, kuvate mleko. Mleko je živo, nakon kuvanja je mrtva hrana. Tu mrtvu hranu kad date teletu da pije na cuculu, nakon neko mjeseci se umre. Dugine. Zato što nema enzima. E pa to isto važi za čovjeka. A šta ljudi rade? Daju to mrtvo mleko svoje djeci. E sad, kako od tog mrtvog mleka napraviti ponovo živo mleko? Tako što ga kiselimo. Te gljivice ožive to i to ponovo postane živo. Razlika između vode koja ima električna, dobra električna svojstva i pH vrednost i žive vode, zato što živa voda ima plus i enzime. Dalje, kad se vrši fermentacija, onda se dešava da na atomskom nivou dolazi do hemijskih promjena u substanci. Evo, kako se to u prirodi dešava. Recimo, uzmete zrno pšenice, date ga analizu i proveravate da li ima mangana. I u analizi tamo piše nema. Onda uzmete isto to zrno, kvasite ga da proklija i da pusti klicu, da počne da raste. I onda ga date analizu, sad ima mangan. Pa je li to alhemija? Pa to se u prirodi dešava, to što mi ne znamo da radimo. A priroda to zna da radi. Prema tome, ako mi uzmemo pa potopimo neke ostatke biljne hrane ili namirnice u vodu, onda se ta alhemija dešava i tu. E zato su ti ljudi živjeli 300 godina. I tu mogu da se jave neki sastojci koji ni nema, kojih nema u zobi. Tako da mogu da se dobiju elementi, jer priroda je sveobuhvatna. U njoj se nalazi sve što postoji. A zašto je to tako? Pa nije to zato što u brdu ima tog minerala, pa onda kiša ga spira, pa došlo u dolinu, pa ga imamo zato. Ne. Nego zato što se ti procesi neprekidno dešavaju u prirodi. Ja sam rekao, to lišće koje je sad palo na ulici, oni će se pokvasi i to što se dešava u ovome, dešava se i u parku,
i na livadi. I to je ta reciklaža u prirodi. Mi ne smemo biti izolovani od tih procesa u prirodi. Ako to znamo da primenjujemo, mi smo deo prirode, nama ništa neće biti. Idemo dalje. Ne mora tako biti dobro. Kako se skinuti sa prostih šećera? Slažem se sa vama da je šećer, prosti šećeri su droga, ali je jako teško prestati ih konzumirati. Dobro pitanje. Dakle, iz pitanja je već malo sugerisan odgovor, znači šećer je droga. Skidanje sa droge je vrlo bolno, naporno i zahtjeva duži proces, to je dug period. Ono što je efikasna zamjena za veštačke šećere, to su prirodni šećeri i ja sam pomenuo urmu, ona je vjerojatno jedna od najslađih ili najslađa namirnica. Ona ima jako dobru slast, jako može dobro zadovolji. Onda imamo grožđe i da vam kažem odmah, oni kad govore o fruktozi u literaturi, fruktoza i pravi voćni šećer uopšte nema veze jedno s drugim. Fruktoza je loša jer se dobija hemijskim putem i to je ne dobijao iz voća nego iz kukuruza, to sam već rekao, iz GMO kukuruza. I oni to nazivaju fruktozom. Dakle, mi moramo koristiti ili veštačke zaslađivače koji su nezdravi, pa onda postoje prirodni zaslađivači, stevija ima još nekoliko, koji nisu štetni, nemaju kalorije, i da koristimo koncentrisano slatko voće, suvo voće, banane visokog indeksa, pa posle možemo malo da idemo na neki niži indeks i tako dalje. Posle izvesnog vremena čovjek se odvikne, ali da je teško jeste. Ko je sljedeći? Ja nažalost ne mogu da ustanem, to je moj drugar Mihajlo koji u kolicima, htio sam da vas zamolim. Evo, približite samo malo mikro. Nemojte bliže od ovoga, ovo je dobro. Htio sam da vas zamolim kad prođe gužva da se slikate sa nama i Mihajlo bi te nešto vas pita vezano za trening i njegove noge, pošto nijedan trener niti lekar znaju da nam kažu koje vežbe da koristimo da bi to ispravili. Hoćemo, ali... Mogu samo još nešto dodam. Da. Moje ime je Siniša, 90. godine sam imao čast da me Petar trenira i puno sam napredovao i puno mi je pomoglo u životu. Hvala vam. Zahvaljujem se, to ćemo na kraju onda obaviti. Ima li još ko šta da pita? Dobar dan. Dobar dan, Petre. Ja sam htio da vas pitam po pitanju mesa. Da li mi danas preterujemo sa mesom i da li je meso zdravo s obzirom kako se uzgaja i kako ih hrani životinje? Hvala. Meso nije zdravo. Prvo zato što meso je namirnica koja ne može da se vari efikasno kao biljna hrana jer ono zapravo u organizmu truli. A utoliko je gore što se meso jede zajedno sa drugim namirnicama istovremeno. Znači, ako jedemo meso sa hlebom ili krompirom ili nekim drugim povrćem, onda se uvek vari lakše ono što je lakše varljivo, a to su ugljeni hidrati. Ugljeni hidrati se vare sa sasvim drugim supstancama nego meso, ili meso se vari hlorodonicom kiselinom i želuca, a ugljeni hidrati se vare baznim sokovima. Tako da, pošto telo prvo razlaže ugljene hidrate, za to vreme meso truli. Kad kažem truli, sad bi neko rekao kako može da truli kada je tu pitanje nekoliko sati. E za tih nekoliko sati meso toliko truli kao da je bilo, recimo, 7 dana bez frižidera. Zašto ta sredina utiče da je proces truljenja jako ubrzan. I šta se na kraju dešava? Kad se vrši analiza stolice, onda se vidi jako puno nesvarenog mesa. Znači, faktički mi smo pojeli pola kilo mesa, a iskorišćeno je možda samo 100-200 grama. To su veliki gubici. To uopšte nema smisla. Ako neko hoće da jede meso, onda treba da jede meso samo. Znači, bez ičega. Bez povrća, sirovo. Bez ičega. Znači, tu može da se uzme malo belog luka, crnog luka, malo ljute paprike, da bi to moglo da se uopšte jede, jer to je bezukusno, to je ko slama. A šta, na primjer, govorimo o kuvanom mesu. A šta sa
kombinacijom druge proteinske hrane? Nikako. Nikako. Meso sme da se meša samo sa drugim mesima. A životinski proteini između sebe se ne smeju mešati. Znači, meso i sir nikako. Da. A biljni proteini između sebe smeju da se mešaju. E sad, naravno, pod uslovom da se ne desi da u istom obroku imamo i proteine, i ugljene hidrate, i masti. Ako se to troje sastavi u istom obroku, onda to goji. Znači, to opet ne, ali iz drugog razloga. Dobar dan, gospodine Čelik. Tokom dnevne ishrane od tri obroka, koji je najbolji odnos između proteina i ugljenih hidrata? Evo ovako. Kad sam rekao da to radimo tako, da imamo pet obroka i onda u to srazmeri koliko od njih su proteinski, koliko ugljenih hidratni, to razlučujemo tako. Ljudi veruju u tu priču, to je stvarno bajka. To naravno ne pripisujem vama, ali hoću da kažem, kao računaju se kalorije, pa onda kao pretpostavlja da ja trošim 3000 kalorija dnevno. Naravno, pretpostavlja, ko to može da utvori, niko živi. Pa onda kažu toliko toga, pa to je onda to, pa onda ne znam, faktor godine, pa faktor pol. Znači imamo najmanje 10 parametara, od kojih nijedan nije tačan. A na kraju hoću da imamo tačan rezultat. Znači, to zaboravite. To je čisto prevara. To je neka priča otprilike za studente koji nemaju pojma, pa da bi razumeli kako to funkcioniše. U tom smislu to možda prođe. A ovo, kako ćete podeliti koliko ugljenih hidrata i koliko proteina, to regulišete ono 3 prema 2, 2 prema 3, 4 plus 1 i tako dalje. I onda pratite. Ako niste zadovoljni skidanjem sala, ili ste stalno isti, jedan ugljeni hidratni obrok manje. Znači, nije više 3,2, nego je 4,1. E sad, neko kaže, da, ali koliko ja toga treba da pojedem? Pa svaki put se najede. A telo zna koliko mu treba. I time je to rešeno. Kako mislite svaki put se najede? Pa je bukvalno. Kako mislite, objasnite mi to, kako mislite svaki put se najedete i objasnite mi opišite nam jedan vaš uobičajen dan u kome imate snagu, a gubite težinu. Da. Vidite ovako, to pitanje je povezano sa jednim pitanjem svih pitanja u bodybuildingu, a to je kako ubrzati metabolizam. Znači, ako nam je metabolizam spor, a kad počnu ljudi da se bave time, svi imaju spor metabolizam. Znači, sa 2 sata on potroši prilično kalorija, ali zato u preostali oni 22 sata on potroši toliko malo kalorija. Jer po čemu se gleda da li je potrošnja kalorija u stanju mirovanja velika ili mala? Gleda se po tome koliki nam je puls. Jer puls je uvijek povezan sa disanjem. Znači, ako nam je nizak puls, mi jedva i dišemo. A ako je visok puls, mi smo zadisani. Znači, to određuje brzinu metabolizma. Znači, ako neko ima nizak puls, u toku 22 sata džabe mu ono što je trenirao naporno, ona 2 sata koja čini do puno 24 sata, zato što on je tad potrošio puno, ali posle celo vreme troši malo i to znači, generalno gledano, nije brz metabolizam. Ko ima brz metabolizam? Brz metabolizam ima onaj ko trenira sa težinskim opterećenjem. Kod biciklizma se može i to smatrati težinskim opterećenjem, jer to ljudi ne vrte tek tako da bi se igrali. Oni daju sve od sebe, guraju maksimum. Plava i crvena zona, to su uvek najbitnije. Tako je, tako je. To znači da to se može čak smatrati da nije samo trening izdržljivosti, nego i trening snage. Tako je. Ja znam bicikliste, jedan moj kolega ovakve noge ima. Da vidite moje samo. Da. Jasno. Znači, u slučaju da radite trening tipa snage, ona preostala 22-23 sata. Metabolizam je izuzetno brz i to se vidi na osnovu toga što je puls uvijek preko 60, obično tu negdje 68 do 70 i time i brzanje, disanje brže i temperatura tela je veća. Znači što se više zadišete, temperatura je tela veća jer uz kiseonik je sagorevanje veće, vrlo jednostavno. Znači, trening mora biti određenog tipa da biste skidali salo. To kad neko ide pa trči ili ne znam na traku, od toga nema ništa.
tu figure nema. Ne samo po obliku, nego i po skidanju sala. Znači, trening u teretani sa težinsko opterećenje više skida salo nego bilo koje trčanje. E sad, to je znači jedan od načina da ubrzamo metabolizam. Drugi najedemo. To je bila poenta naša. Idemo sad na hranu. Znači, ako jedemo retko, telo to tretira kao krizu, kao glad. I onda čuva zalihe. Znači, da telo ne bi čuvalo zalihe, mi moramo jesti stalno, da ga prevarimo, da veruje da je u blagostanju, onda nema potrebe da stvara zalihe. To je jedan od načina. Znači, mi možemo da jedemo puno, puno ne možemo pojesti, jer to je opet limitirano time, što ako sam ja jeo pre dva sata, pa ne mogu sada pojedem kao da nisam. Znači, pojest ću manje. Jer sam polusit. Pa jedan za dva, tri sata ponovo, pa opet ne mogu pojesti kao da sam ceo dan gladao. Pojedem koliko mogu. I svaki put pojem koliko mogu, naravno ne prejedam se. Jedem koliko mi odgovara. I tako sam ja uvek sit i uvek skidam više kilograma. Sa voćem, bez voća? Ja jedem voće. Kao poseban obrok? Kao poseban obrok, da. I to onako solidno se najedem. Kad kažem solidno, mene kilo jabuka teško zadovolji. Ima li ko šta da pita, pošto nisam već pitao? Jeste li pitali? Nisam. Isto vezano za meso, da li možemo da zamenimo nekom drugom hranom, jer moramo da jedemo meso svaki dan? Dobro pitanje. Pitanje je bilo da li je meso zamenljivo nečim drugim radi iste svrhe. Vrlo jednostavno, jaja su bolji izvor proteina nego meso. I ako jedete jaja, imate sve prednosti u odnosu na meso, i tvarljivije, i više sastojaka sadrži. A esencijalne aminokiseline koje postoje samo u mesu. Ja sam lakto vegetarijanac, meni meso nije problem, nego kažu zbog tih aminokiselina da u stvari nema ni u čemu, ni u jednoj drugoj namirnici, sve mu mesu. Nije to tačno. Zato što ne postoji ni jedan mali organizam, beba, koja se hrani mesom. Znači, i lavovi koji se hrane mesom, i njihova beba počinje s mlekom, ne sa mesom. Znači, uvek meso dolazi kasnije. Šta to znači? Ako pile, može od prvog dana da se hrani jajetom, i ima sve što mu treba, i raste, onda je to bolje nego meso koje može samo kasnije kad si već na nekom nivou. Živi dokaz da se može bez mesa i da je... Apsolutno, apsolutno. Koliko dugo si? Gotovo cijel život. E sad, to što pričate, to se ne snima, tako da ovo je prekid onda. Jer ne mogu da... A vi, ako koji se pitate, vi ste malo bliže? Pa bit će dovoljno glasan. Ajde, možda. Mene samo interesuje ta voda, koliko se pije i koliko mora da stoji te namirnice u vodi da bi bilo tih svojstava koje bi vidite. Da, da. Znači, ako ovo nazovemo substrat, od količine substrata zavisi koliko će obrezu da radi. Ako ja ovog ovca ili nečeg drugog stavim ovoliko, a ovoliko malo vode, već za dva sata je to zrelo. Zašto na malo vode to izuzetno burno reaguje? Treba ono da se razređuje ili ne? Ovo je odnos ako je u pitanju ovas. Na teglu ide ovoliko. I ovo je negde otprilike od ujutru do posle podne. To kašika je? Dve kašike, tri eventualno. I ako koristite nešto čega u sebi sadrži šećer, onda to burnije reaguje. Zato moderni ruski kvas, pa ima ovde čak neki kvas se kod nas prodaje. Bio sam u pivskim flašama kvas. Taj kvas ima u sebi alkohol. Ruski kvas isto ima u sebi alkohol. To su, neću kažem za ovde, ne znam, ali pratio sam kako je to išlo u Rusiji, tamo su to uveli komunisti. Pošto oni globalisti po dejstvu, jer ono proleteri svi zemalje ujedinite se, njima je više bitno šta je preko granice njihove zemlje nego u njihovoj zemlji. I onda da bi udovoljili toj globalističkoj ideji, oni su radili protiv svoje nacije tako
što su sva deca dobijala kako se zove ono rusko? Ne. Mlečni proizvod. Kefir. Da. Oni su dobijali sledovanja kefira. I u to vreme u Sovjetskom savezu nije postojao frižider. Možda je negde postojao u Kremlju, ali obični ljudi niko frižider nije imao. I onda taj kefir je puno sati bio na visokoj temperaturi i on je doživljavao alkoholovno vrenje. Tako da ta deca u vrtićima i školama, ona su jela kefir sa od 2 do 5% alkohola. I zato je u Rusiji napravljen toliko moćan i masovan alkoholizam. To je proizvod komunizma. Namjerno su navukli decu na alkohol još kao male i sad naravno mora da nastavi s time. E, zato nije dobro u kvas stavljati ono što pravi alkohol. Može se staviti, ja recimo stavim semenke od urme, semenke od breskve, kajsije već toga nema uvek, ali u sezoni. I to ima u tragovima malo šećera, nema ni gram. A dovoljno je ti mikroorganizmi ubrzaju vrenje. Ili recimo, ako hoćete da vam ovaj kvas brže radi nego što bi inače radio, onda iz one tegle koja je starija, uzmete malo substrata, dodate ovde i onda ovo brže radi. Ja se izvinjam, koliko te vode treba popiti dnevno, jer rekli ste demokracija jedini pokazatelj, ima li još neki ili... Evo ovako. Pijete te vode toliko koliko ste žedni, znači nikakva druga voda se ne pije. Zato sam ja izbacio oni 5 vode, 5 kilograma, izgledao sam bolje. I gledam sad na takmičenju u Rumuniji, bio je moj kolega Petar Liska, on je dobar takmičar, možda ga znate. On ima ovako širok struk, malo sam ja pretero, ali u odnosu na ramena, izuzetno širok struk je imao. Jeste on razvijen, jak i ima masu. Ali njegov strug bi bio, kažem za ti, neki 5, 6, 7, 8 kilograma tanji da je ovo radio. Ali on ne zna to verovatno i nije radio i bio bi bolji takmičar. I na nekom velikom, ozbiljnom takmičenju sa tako širokim strukom ne bi prošao. Hvala vam samo što ste podelili. Evo ovako, ja bi molio još troje. I to će onda trebati nedogled, jer imam posao još možda slikamo i tako. Šta mislite o soji? Soja je prevara. Ja sam vam govorio da živimo u vremenu laži. Prvo, kaže, soja je stara 2, 3, 5000 godina, ne znam i tako dalje. Jeste. Ali je soja imala isključivo ulogu bibera u hrani. To je začin. Sad zamisli vas neko tera da se najedete bibera. E to je soja. Drugo, nema svete aminokiseline, ko što kažu, lažu. To je globalistički projekat da kad uvedu GMO, da za male pare upropaste zdrave ljudi, kratko žive, dok rade, kad prestanu da rade i odu u penziju, da brzo riknu, da dolaze novi i da ne moraju plaćati penziju. Dovežem samo na ono pitanje isto vezano za vodu. Da li možemo da koristimo, na primjer, da sipamo kašičicu sode bikarbona u 2 litre vode i da postignemo isti efekt ili neće biti? Ne, nije isti efekt. Zato što soda bikarbona izaziva samo baznost. Ona ne može da da minus potencijal vode, ne može da da enzime, jer živa voda je samo ona koja se pravi od žive materije. Zato ono kad sam pokazao s električnim uređajem, to daje simulaciju. I vi kad napravite sa ionizatorom dve tegle, pa jedna je sa živom, jedna je takozvanom mrtvom vodom, sav mulj i talog je sadržan u mrtvoj vodi, a u živoj nema ništa, to je kristalno prozirno. E sad neko će da kaže, pa dobro, zašto je onda mleko blago kiselo? Zašto je pljuvačka blago kiselo? Zašto nije bazno ako je bazno idealno? Pa ja ću odgovoriti na to pitanje. Zato što kad mladunče pije majčino mleko, ono treba da ima i zaštitnu ulogu. Kisel ubija neke mikroorganizme. Većina mikroorganizama su sposobni da opstanu od 6,5 do 7,5.
na skali pH vrednosti. Znači, ispod 6,5 to je izrazito kiselo i 6,5 je kiselo. Ali da vam kažem, kad pomenemo broj 6 i 7, to nije za jednu cifru veći broj. To je 10 puta veći broj. I to uvijek za desetinu više. Što znači, ako je mleko blago kiselo, ono ima dezinfekcijnu ulogu. Majka štiti svojim ljubimčetim mlekom. Ako dobijemo tu mrtvu vodu, ona nije za piće, ali ona je idealno dezinfekcijno sredstvo. Naprimjer, neko ima hemoroide. I sad, da bi ih efikasno izlečio, on neizmenično treba da se pere mrtvom i živom vodom. Zašto? Mrtva voda vrši dezinfekciju, a živa voda vraća tkivo u redovno pH stanje i ne ostane kiselo. Jer kada je kiselo, onda opet nije idealna pH vrednost, pada imunitet. Zato postoje i kisela i bazna voda i živa i mrtva voda, jer obe imaju neku ulogu. Znači, ako žene hoće da vrše dezinfekciju lica, posle šminke, posle znoja, posle ne znam čega, onda to treba da urade sa tom mrtvom vodom ili blago kiselom, a tek onda na kraju da završi sa blago baznom. Onda je to završeno postupno. Tako se to radi. A još jedno pitanje... Imali kontakt neki, da vas kontaktiram? Ne samo kontakt, nego vi ste ovde divnih i jako važnih stvari i zabluda naših izrekli. Pomenuli ste da će se nastaviti ovo druženje. Prvo, gde će biti ovaj snimak, pod kojim nazivom? Ja bar znam 20 ljudi koje ću večeras obavijesti da ga gledaju, a verujem i za druge. I gde ćemo moći doći u kontakt sa vama da nastavimo druženje, kao što ste na početku naglasili? Hvala, to je vrlo interesantno ovo pitanje. Na YouTube-u treba naći kanal POX, to je pokret obnove Kraljevine Srbije. Ja sam se njima zahvalio zašto su omogućili tehniku da možemo da prenesemo. Vrlo lepi gest sa njihove strane, nisu nikakvu nadoknadu tražili. I znači na njihovom YouTube kanalu, kad bude montirano, kad bude to sve završeno, će to biti... Biće na fitness kanalu, izvinjam, sam radim, molim te ti to objasni. Glasno, da, dobro, dobro. To je moja ćerka Sandra, zato sam rekao, neko ona kaže, ali promukla je pa... Petar Čelik Fitness YouTube kanal. Petar Čelik Fitness YouTube kanal, tamo će biti postavljen taj snimak. A kontakt imate na Instagramu. A kontakt je na Instagramu... Kako je Instagram profil? Petar Čelik Fitness. E sad, ovo što je gospođa pitala, nastavljaj, molim. Na Instagramu Petar Čelik Fitness. A na ovome YouTube-u je kanal Petar Čelik Fitness, je tako, YouTube. Ne, Čelik Fitness, ali ako ugucite Petar Čelik Fitness. Ali izbaci on to već i ovako i ono, da. Nego, teo sam da vam kažem, ja dobijam jako puno poziva za gostovanja ovog tipa. Dobio sam za Ljubljanu, dobio sam za Kruševac, za Banja Luku. U Banja Luci bi trebalo da bude 7. decembra. I... Zahvaljujući tome što vi želite to da slušate, toga će biti verovatno još i bit će i snimljenih emisija, tako da ako ne može da dođe, moće da prati ovaj... Znači, kontaktiralo ste ko Instagrama, vi odgovarate kratke odgovore i u zahtevu, ako hoćemo da nam pravite program, dođemo kod vas gde? Ne morate doći. Kad neko hoće da mu pravim program, on izrazi svoju želju, onda mu ja dam ime... naziv moje e-mail adrese. Dobro. I ta osoba se meni javi tamo. Onda prepiska se više ne odvija na Instagramu nego preko e-mail adrese. Dobro. U tom slučaju dogovorimo se oko ceni šta ta osoba želi. Ja šaljem upitnik. Osoba popuni upitnik. Na osnovu podataka iz upitnika ja onda pravim individualni program za tu osobu. Tako baš hoću da me vidite, da popričite... Pa onda se dogovorimo, pa onda... Dobro,
radili u nekoj teretani u Novom Sadu? Ja u Novom Sadu imam jednu malu teretanu na Podbari, piše na ulazu Petra Čelik Fitness. A koja je ulica? To je ulica Tekelina. Tekelija pa Tekelina. Preko puta broja... Evo moje cijel kaže da ne navodim adresu. Na kraju ću vam ja dati moj telefon za vas kad završimo, važi? Da, da, bit će velika navala. Onda ja ne mogu da udovoljim, onda ispred... Reagirate preko Instagrama ili... Preko Instagrama sve dovoljim. Ali ja ću vam dati broj kasnije. Da. Poštovanje veliko, gospodine Petre. Ja bih htio samo dva pitanja da pitam, možete i ukratko da mi odgovorite. Prvo pitanje je za jaja od prepelice. Malo kada smo pričali, pomenuli jaja, ali konkretno mene zanima, evo ja kad se probudim, uzmem obično svako jutro limun sa toplom vodom i 4 jaja od prepelice, otprilike, tako. Eto, da li je to okej? I eto, možda bih sad se razmišljam da to uveče isto primenjujem. Inače, eto, ja se vodim samo treningom ishranom, bez ičega. Eto, to je moj neki put i da li je to samo time, uz 5 puta nedeljno treniranja, da li je to mogu da narušim zdravlje, ali ukoliko počnem sve principe zdravog načina života, i spavanje, i stres, i ishrana, sve to, znači, u kombinaciji, za sada nemam nikakvih problema, perfektno se osjećam, vidim ogromne blagodeti, ali eto vi, vaše mišljenje. Hvala lepo. Jaja od prepelica su vrlo zdrava, kao inače, jaja od svih ptica. Ja sam imao jednom priliku, neko mi je poklonio 300 i ne znam koliko komada i sad ne mogu sjetiti tačno tog upustva, ja sam se tog upustva držao, pio sam i to se otegilo jako dugo, 300 ja treba popiti. Tako da jednog dana kad je meni sve to dosadilo, ja sam napravio jednu veliku kajganu i pojeo i završio s tom pričom. Ali, verovatno, kad je neko bolestan, to je za njega jako značajno. I to je zdravstveno korisno i stimulativno. Međutim, kad je neko zdrav, onda možda ne mora to da toliko striktno i dugo primenjuje kao neko koji to mora iz zdravstvenih razloga. Znači, to popravlja krv, to reguliše možda još neke druge važne procese u organizmu, ali to sigurno ne može da šteti ništa. Međutim, piti na prazan stomak, vodu ujutru čim ustanete, to nisam baš siguran. Ja mislim da treba piti kvas. Ja kasnije sledeći obrok mi je bazan. Pa, jaje nije kiselo, ako je presno. Ono ima pravu pH vrednost kao naša krv. Zašto iz toga ne bi moglo nastati pile da nije tako. A što se tiče limuna, on izaziva baznu reakciju, ali to je forsiranje jedne iste namirnice svaki dan, to je problem. Tako da, ja smatram da treba, ja uvijek volim kad ustanem da popijem malo tečnosti zbog grla i tako, ali ja pijem ovu vodu o kojoj sam govorio. Obična voda, M je pozitivna, M je kisela, pa onda vi nju činite baznom limunom, pa onda ta voda nije živa voda i tako, mislim, može to da prođe. Kad se napravi ta voda, koliko dugo može da stoji u tegu? Ona ne može dugo da stoji, zato što ona kad postane idealno bazna i kad ima negde 200-250 milivolti minus potencijala, onda njoj minus potencijal stalno raste protokom vremena, a ona, kako raste minus potencijal, sve više postaje kiselija. Znači ide prvo ka granici i onda postaje kisela. Trebalo bi je za jedan dan. Da. Može da se razblažuje, ali najbolje je praviti više tegli, pa kako ovo prestane, ili kako pijete, tako dolijete novu vodu unutra. Onda ona ponovno radi. Još jedno kratko pitanje. Kreati u prahu ko treniraš, ti na primjer kickboks trenira i sad kao da bi imao jače mišiće i više snage da trenira, da li je to dobro koristiti za šutnje? Nije zdravo. To je ja kažem, da. Priča je da je to samo da daje snagu, da nije što je neko na tome zarađuje, a oni čitaju uputstva.
a u pustinja se to hvali. Tako da, to vezuje nepotrebno... Samo zdrava ishrana, normalna, raznovrsna i kreta, kreatin se sastoji i se drži u crvenim mesima. U crvenim mesima znači, ako neko jede svinjetinu, govedinu ili bilo koje drugo crveno meso, on ima dovoljno kreatina. Čak u jajetu ima kreatina. Zašto bi ono posebno uzima, kad to izaziva kreatinin, šteti bubrezima, nakon mjesec dana mora se pravi pauza. Pa što se pravi pauza ako je za zdravi dobro? Je tako? A meso možete jesti cijelo život. Ništa, prijatelji, hvala vam puno. Nastavit ćemo neku formu druženja kako može. Da. Thank you.